Zdravo svima, dobrodošli još jedan Agilast podcast. Pre svega se zahvalimo kao i uvek svima koji nas podržavaju u mesečnim pretplatama preko Patreona. Ukoliko želite nas podržite na taj način, link je u opisu ove epizode. Također želimo se zahvalimo svima koji nas podržavaju jednokratnim uplatama preko Paypala i koji nas podržavaju preko kriptovaluta. Ukoliko želite nas podržite na taj način, link je također u opisu podcasta bez obzira na platformu gde nas slušate. I naravno želimo se zahvalimo našim dragim prijateljima, partnerima iz Red Bulla, kao i uvek na podršci koju nam pružuju sve ovo vreme. Hvala vam puno i da se zahvalimo našim partnerima iz kompanije za, kuć, za, do, za kućnu dostavu, u pitanju je Volt. Napravite profil na Voltu, to vratno svi već dobro znate. Ukoliko, ukoliko nas neko sluša prvi put, napravite profil na Voltu, uh, iskoristite promo kod sa imenom našeg podcasta Agilast i ostvarite 600 dinara popusta na prve tri poručbine, to je tri puta po 200 dinara. I to bi bilo to za ovaj formalni deo. E sad da predstavim svog sledećeg gosta. Moj sledeći gost je pre svega dragi prijatelj i kolega Ali, ali ga šira javno zna kao a, politikologa i teoretičara, dakle, čovjek koji se političkom teorijom. Njegov ime je Filip Balunović, a, predaje na a, fakultetu pet različitih predmeta koje se političkom teorijom, demokratijom, globalizacijom Ove ovaj, radi takođe kao istraživač u nekoliko istraživačkih centara i ovde ćemo da razgovaramo o brojnim temama koje se tiču svakodnevnog života, kako na lokalu, tako i globalno, a pre svega jednom pojmu koji nosi naziv Prazdni označitelj koji je ključni pojam za razumevanje svih populističkih tendencija sa kojima živimo poslednjih nekoliko godina, od medijskog ekosistema pa do političkog ekosistema, koji su problemi akutni i hronični u ovom društvu i brojne druge teme. Nadam se da ćete uživati. Moj sledeći gost, Filip Balunović. Hmm... Filipe, legendo, dobrodošao. Ćao, Galebe, bolje te našao. Sto godina se znamo, dugo smo se dogovarali da svratiš, ali iz opravdanih okolnosti o, to nije bilo moguće. Pre svega ti čestitam na novoj životnoj epizodi i što si se pridružio klubu na Ćalec, Ćalaca. E, hvala, hvala ti. Hvala da. ti, ima i na čemu. Da, kako je, kako je iskustvo ono, roditeljstva sad u ovom, ovoj ranoj fazi? Koliko sad tvoje dete ima? Ima dva meseca. Dva meseca, da. Ja, ti si sad u fazi ono nespavanja, Držanje glavice, noćni obroci, ceo fazon. Pa vidi, već sam, već sam se privikao, izgleda mi kao da to trajem, kao da je ova dva mjeseca jedan veliki dan da. ili jedna <laughs> velika noć Jeste, <laughs> jeste. U, jest. u kojoj se svašta nešto desi i onda nemaš, ono, nemaš baš vremena za retrospektivu. Nis, nije još došao taj moment kad mm. staneš sam sa sobom, onako imaš nešto, imaš malo nekog slobodnog vremena da. pa onda ideš u nazad da, da vidiš šta sve i dalje je onako pun gas. Da, sada, Ide gaz, što bi sada, da, sad, sad se živi samo u trenutku, samo postoji trenutno šta se dešava, ništa pre i ništa posle, iz obavezu, obavezu, eventualno se ta dojenja planiraju da bi se život nekako organizovao, sve ostalo kroz prozor, ba to, yes, a? Jest, jest, to, to ti je ono, između dva dojenja, između dva spavanja i to je to. Život između dva dojenja, vrate, to je dobar naziv za nešto. Da. Ne, znam, ne znam za šta, ali za nešto definitivno jeste. I tu se vrlo krije neka fora, ali ja ne bih umeo da je pronađem. <laughs> Nemoj, čuti, ajde, do kraja možda ovaj, pronađem. Ko zna, ko da. zna. Ovaj, dobro, bez obzira na to, mi smo ovde ovaj, da pričamo o nekim drugim stvarima, ali mi je uvek zanimljivo kada mi je dođen gost koji je iz sfere ono, politike, filozofije, društvenih nauka tog tipa, a da nemamo nekakav aktuelan razlog zašto smo se našli, pa da uzmemo jednu temu pa da je komentarišemo i onda nekako možemo da pričamo o svemu i ni o čemu isto vreme, pa smo negde ono se dogovarali i podelili smo ovaj razgovor u nekoliko nekakvih smislenih kategorija, ali pre nego što počnemo sa time, hajde negde malo da se upoznamo prvo sa, ono, da upoznamo ljude sa tobom, tvojim likom i delom, ti i ja smo, ono, saborci i prijatelji već više od deset godina se znamo, ali daj neki malo background svoj ovaj s obzirom se sad i pro predavač na fakultetu i deo istraživačkih nekih centara i tako dalje. Da, pa evo, možda počnemo od toga šta trenutno radim predajem Ajde. na fakultetu za medije i komunikacije na, na studijama politike. Ali koliko predmeta predeš? Pa pet. ovaj, <laughs> da, koji nisu svi sabijeni u jedan semestar, srećom, ali da, ukupno na pet predmeta sam bio angažovan. Koji predmet? Um, u međunarodne odnose, teorije prakse društvenih pokreta, teorije globalizacije, teorije demokratije i globalna politika kroz film. Čoveč, Da? Uh -huh. um, to da. Sa kim radi? To je to sa Stiksom radiš. Jeste, radimo Igor Stiks i ja, tu je još nekoliko jako kvalitetnih ljudi na departmanu, um Elisaveta Blagojević na primer, Rada Pantić. Um, Šta znači teorija? Politička teorija kroz film, jesi to rekao? Ja globalna politika. Globalna politika kroz film, da. To je dosta zanimljivo. Ja sam ja studentima govorim da da bih da sam mogao, da sam se ja pitao dok sam studirao, ja bih voleo da imam tako neki predmet. O, da. Obrađujemo neke neke Uh, teme koje se tiču globalne politike, tako što čitamo tekstove i gledamo filmove. Uh -huh. uh, I onda, na primer, obrađujemo temu post-socijalizma i onda gledamo Goodbye Lenin, na I onda pokušavamo da kroz tekst i onda kroz film uh, razumemo da. uh, taj pojam. Samo im podsjeti, je Goodbye Lenin beše ono kad se žena probudi iz kome yes. posle 20 godina, yes. što je gozene zvo kapije, više nema i to. to. I nema, i da. sada sin poku pokušava da ju sakrije sve promene koje su se da, desile da, da nakon pada Berlinskog film. Belinskog zida gde ono, leti onaj balon sa Coca-Cola znakom, on navlači zavese i tako, pokušava da ju nabavi proizvode iz, iz vremena DDR-a, da. kojih više nema, pa onda to pokušava da se, da se snađe, ono, genijalan film. To podsjeća malo na ovaj Žižekovski moment, Žižek je dosta radio tu kombinaciju popularne kulture i kao globalne politike. Jeste, i to, to je, mislim, oni su i dalje tinejdžeri, to je prva godina, to je 18-19 godina i vrlo često se uopšte nisu susretali sa nekim pojmovima i onda je to lakše da im, da im približiš, naravno da treba da se čita, da. ali onda ih uhvatiš isto, ne znam, kad radimo fašizam, onda, onda čitamo Berta Eka i gledamo film Di ovaj, Talas. Mm. A, A, Divele, da, Talas, da, da. Ne znam, da, da, da. da se sam. sećaš tog filma kada, tako je, to, to je taj pozdrav, ta simulacija različitih ideologija i onda je fokus na toj simulaciji fašizma, pa kako se to... Da, um, Die Welle negde ima ono sličan dosta pod kontekst kao što je bio ovaj, kao Das Experiment. E, to je, to je ta for, to da, je ta da. for, ne, neš, nešto slično. I do, dosta to dobro ovaj, njima ide. Mm -hmm. um, I čak i na nekim drugim predmetima umem ja da im dao, na primjer na društvenim pokretima sam im dao da, da gledaju Senkin uh, okupirani bioskop. Pozdrav za Senku i hvala na, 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 šiframa koje mi daje specijalno za studente da bi oni mogli da odgledaju <laughs> na VMA. That. Yeah. a, i onda i onda znaš ono, to to im je kad vide neke stvarne ljude pogotovo neke znaju sad iz iz mm. pokreta ovde u, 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 Beogradu pa ih prepoznaju i onda im je to to im super otkrije im kako stvari pošto većina njih nije nikada iskusila uh, ne znam učešće u nekom pokretu ili u nekoj inicijativi da. te vrste i onda kad vide a u čoveče ovo se, ovo to je bioskop zvezda Beograd njihov grad da. i onda im je to mnogo prijemčivije da postoji ta jedna i to to je jedna stvar o kojoj ćemo definitivno govoriti su identità che e onda postoji ta zanimljiva kategorija kada, kako se ti identiteti kreiraju kroz, intimi, kroz intimnost određenog prostora. Čim je prostor koji doživljavaš kao svoj, mm -hmm. jel te, i čim, su, čim je postoji dinamika te vrste odnosa, odnose identiteti lakše grade. Znaš, Jeste, ne, to je, to je ne, ne, nema, nema boljeg načina da se s nekim ili s nečim saživiš nego da si tu pored. Da, Evo, ti, da. Ovaj, ist, I sa ljudima, i sa mestima, sa gradovima. Mm -hmm. Ja ne mogu se saživim sa nekim gradom, a u dosta gradova sam živeo um, dok nemam svoju kafanu. A, u koju onako uđem ne. i nije sad to neki ego trip, ne. nego je to zaista osjećaj da si, da si kod kuće kad ne. dođeš u kafanu i stiže ti baš ona kafa koju ti piješ bez da te pita. Ne, okay. Ili neko drugo piće. Ili neko drugo, ne, <laughs> ovaj... U zavisnosti od oba dana. Jest, u zavisnosti od oba dana, ali... Ovaj, ne da u prodavnici nazivaju komšija. Komšija, ali ne onako proforme radi, nego zaista da. te prepoznaje. Da, to su počeli sad ovim velikim marketima da rade kao, znaš, svi se obrać... obraćaju, ti se sa komšija, jer im je to valjda fora, ono, da bi Jeste, se... ali to umemo mi da prepoznamo kada je to fake, ono, američki, znaš, da, da. oni osmesi što su, što da. su onako od uha do uha zapravo im nije ni do čega. Ja I razumem ih. A, ne mora ni konobar, konobarica uvijek da budu na, tako raspoloženi. Mm. Mislim, nekada i njima ovakav, onakav dan, da. no. to je sve... Poenta prisnosti jeste upravo u slobodi takve vrste odnosa, da ne tako postoje je. vrste, te vrste stega društvenih nekakvih konvencija koje ne, moraju fejkanja, da se ispošte. Nema fejkanja, nema fejkanja. Posebno da, kafani. Posebno kafani. Da. <laughs> Ove, pored toga ti si deo istraživačkog centra, kako se zove? Ja sam istraživač na, na Institutu za filozofiju i društvenu teoriju u Da to smo rekli da moramo da pomenemo. <laughs> da, da, to je to je bitno da se kaže, da to je zaista institut koji koji radi neke ozbiljne stvari, uh -huh. koji oku, okuplja neke ozbiljne ozbiljne ljude na mm. i i u ovom delu, ajde kažemo, bivše Jugoslavije sigurno je broj jedan institucija država. Kad smo već kod bivše Jugoslavije, tvoj doktorat je bio Moj doktorat je bio na temu društvenih pokreta u poslednjih deseta godina na prostoru Bivše Jugoslavije u Zagrebu, Saraju u Beogradu. Hmm. Na, doktorirao sam u Firenci na Skola Normale Superiore ili ti skraćeno SNS. Da, da, da. <laughs> Tako da mi ovaj, mail ide <laughs> filip.balunović et SNS. I onda ono kad šaljem, znaš, ono ljudi se, a sreće ide ono tačka it, kao Italija, znaš, da, znaš, da, da, da. ali ko vidi ono it, znaš, ono fokus je na ovom SNS onda je bilo nekih... Ovaj... Možda neki IT SNS. Znaš Možda kao... neki IT SNS, <laughs> neki, da, neki da. SNS-ov IT-evac, vrate, ja? Da, ja, to mi je kad hoću nekom da, da znaš, ono, iz državnih ovih struktura, ja. znaš, nešto mi treba, neka bilo kao obavezno s tog maila, ono, pošelj. Da. <laughs> da. znaš, šta da to je fora. Ovo, kod dru drugar moj drži ovo, Bistro 1, ko u kojoj svraćamo s vremena na vreme i prvo, znači se kad je otvorio Bistro, dolazim ja kod njega prvi put i ono, ovako stoji u SNS u paljačnom stolu, znaš, ja sam u brate, kao, ti je realno kao pušao, kao, jedan Aleksandar Vučić, drugi, znaš, kao, stoje no. ovako, ja sam, i on kaže meni, ovo jedini upaljač koji neće nikud ukrade. <laughs> kaže, sve su mi odneli, kaže, ovo ovaj, je, evo, stoji mesecima, razvijelo, zaboravim ga, odem, vratim se, tu je, kao, znaš, je neće to. niko... A, rekao, da će... dobro ti se ekipa iskuplja u bistrovu, onda, znaš, da, s obzirom da, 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 neće da da. uzme taj, baš taj upaljač, da su svi negde ideološki određeni a priori. Yes. Što je negde, da. ovaj, što je, što je dosta dobro. Zato i uvek kažem, znaš, kad mi ljudi kažu su apolitični, Ili kad kažu ne, ja ne pripadam nikakvim ideologijama. Znaš, onda sam imao pozornali, a političnost je politička odluka par excellence. To je najpolitičnija odluka koju možeš doneseš u svom životu je da ne učestvuješ u političkim odlukama. A jeste, ali to je stari trik kad neko kaže da je ja političan, ti mu postaviš dva, tri pitanja koje su vezane za, za neke svetonazorske ovako stvari, jesi ne. za abortus ili si protiv, jesi za javne porušine ili nisi, jel, da. te, jel te briga da li ima tvoje dete park ili nema, dakle to su sve i odgovori na ta pitanja te smeštaju politički na, na, neku je, da. Stvar, na, na neku stranu. Da, tako I da. kada kažu da kao ne, ja nemam nikakvu ideologiju, kažem ne, to je ideologija, nemanja ideologije. Tako je. Ti van ideologiju i političnog konteksta zapravo ne možeš da postojiš. To je najjača ideologija koja nam govori o tome da, da smo sad izvan ideologije. Post ideološki, da, da. jako god. Znaš, kako funkcioniš u stvari uopšte sad na tom planu, ono, da, mi je, da mi je znati. No, uh, a, kad, kad, već, kad već govorimo o tvom uh, potezu, um, a, uh, uh, da, u tvom potezu između Firenze i, i Sarajeva, Este, tako, na tom si potezu Tad, da, bilo tako. Tad je, tad je bilo Firenze i Sarajeva, da. da. Ali zapravo tvoja, sada da bi smo mogli da govorimo o prostoru bivše Jugoslavije, čisto da ne bude da to nešto kod, u tom životu naučeno iz knjiga, ovaj, tvoja, tvoje odrastanje i tvoje mesta boravka su prilično živopisna ovaj, kada bih smo samo onako geografski locirali pa jesu pre pre svega ovaj prostor bivše Jugoslavije onda i i i šire od toga jel? ali me, meni uvek uvek sam zainteresovani za to šta se dešava tu pa da. eto ali da, ti si euh живеo u Prištini Nisam živeli u Prištini tamo mi je nana i dalje Aha. moja mama je iz Prištine tako da sam sve letnje zimske raspuste ko Klinac do neke 97. 8. provodio tamo Aha, um, tako da su me kačile te neke stvari, bio sam, pripošto sam, jel, ono što zovu mešani brak, da, da. Sve šta god to značilo, um, a onda je i moja mama iz mešani brak. Mešani ili mešoviti? Da, ili mešo, mešoviti, mešani, šta mešani da. Mešani mi nekako zvuči kao kad staviš kao kutlaču kad staviš, i kao da. Jeste, ali to se, da, na engleskom je mixed. Ja. Da, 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 da. tako da je mešan. Mešovitog. A? Mešovitog, Dobre. mislim da je, mislim da je mešoviti, da. I onda, da, mama ti se zove malo drug nego što se zovu druge mame. Da. A, I onda tako, od, od, od malih nogu iskusiš to mm identitetsko pitanje, pa kad igramo futbal uh, u Prištini, neko dođe i kaže, aj igramo Srbi Albanci, jel? Aha. I, onda, I onda ja dođem i kao, dobro, za koga ću ja da igram? Ja? Da. I onda odem gore po patike i ja kažem, kevi, igramo futbal Srbi Albanci, kaže, za koga ti igraš? Ja kažem, pa za Srbe. <laughs> Naravno, da. ona se ona smeje. Pošto je i ona je iz, ona iz albansko-turskog braka, jel? Da. Moja, nana je, moja, moja nana je Turkinja sa Kosova, da. deda je pokojni bio albanac. Um, ali su oni mama je došla u Beograd kad imala 7-8 godina. Evo pošto je dedo bio major je na a, a to a, tako sta. da je to ta priča. Ali, o, ali tako ti od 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 malih nogu sa čuješ da tvoja mama priča naravno srpski, ali priča i taj neki drugi jezik sa sa a, svojom mamom ili sa sa bratom a, ili sa drugim ljudima kad odemo dole. Onda čuješ nanu koja priča opet neki treći jezik, koja a, koja priča taj turski Koji je onaj pred kemalistički, ne modernizovani turski, a sa mm. onim primesama arapskog više. Ne, pred kemalistički, mislim na Kemal Ataturka, dakle, koji je stvorio da. modernu Tursku. Yes. Da. Zar on nije rođen tipa, nešto u Makedoniji, okolina Prilepa, ali tako nešto, mislim da je on sa Severne Makedonije da, negde. Da. To ne znam. Da, mislim da je rođen neko, ajde neko nek progoogla Mislim da je Kemal Ataturk rođen negde tako okolina Prilepa i da je ono da je tu i, i postoji ogroman broj, znam da je Jovan Cvičić baš dosta pisao on je to tada nazivao bosanski muhamedanci, sad ne znam hmm. koliko je taj izraz uopšte korektan i da li se koristi, zaista nisam u toku, Izvinja, sad, izvinjam da, se. Sad, sad više ne, ali da. moguće da Nekada se koristi. Nekada ranije da. to tako u tim starim tekstovima koje sam pisao tako je bilo i onda govorio o njihovim iseljavanjima i pratio njihove sudbine i živote i evo ovo nas negde možda navlači na temu identiteta. Mm. I ona govori kako o tome kada su odlazili za Tursku, doživljavali su... A, a, to je, da li je to njegova knjiga Balkansko postrvo 1 i 2 ima mm. i tu se dosta baviti probleme moralne mi, mi krije i na okolinama tu, gde je Turski bio najsnažniji pa kako se menjalo ponašanje i psihološ psihološka konstitucija stanovništva u tim određenim podnebljima to je to čuveno kolonijalno ogledalo ali je govorio o tome kako su odlazeći u Tursku, misleći da sa tim narod, da je to njihov narod, shvatajući da osim vere sa njima ne dele ništa drugo, nisu našli svoje mesto pod suncem tamo, ali su su više dugo bili, da kada su probali se vrate nazad ni tamo gde dakle, su došli, više nisu našli svoje, svoj identitet, odakle? Solun. Solun, eto ti, mm -hmm. da, znači pogrešio da. sam, da, ali, da, ali znam da je ovde neko... u, da. ali nisi severno. Da, da, nisi severno, to, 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 to. da, ovaj... I, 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 i onda su nekako ostali izgubljeni, zarobljeni između dva identiteta i da je veliki deo njih naseljen bio upravo u tom delu Makedonije odakle dolazi, je te, i ovaj, Ataturk i broj, brojni drugi. Da. E sada kad govorimo, ti si na skoro napisao jedan dobar tekst, pročitao sam ga juče, <laughs> je za Birn, čini mi se, mm -hmm. tako, o, o toj potrazi za identitetima, znači kao šta znači jugoslovenski identitet u dijaspori, znači mm. da je to sada jedna vrsta i nekog ideološnog i političnog statementa u suštini, a ne onaj klišeizirani jugonostalgičarski zanos kao koji govori o kupovini farmer, farmerka, farmerke u trstu i ne znam, mm. tako neke gluposti, znaš? Da pa jeste, to radio sam to to neko istraživanje to mi je to mi je fascinantno zbog toga što kad to kad odeš da da provedeš neko vreme u nekim u nekim gradovima kao što su Berlin kao što je ta Firenze u kojoj sam proveo skoro skoro 5 godina b č i tako dalje čak i neki skandinavski gradovi i oni koji su najokoreli, na primjer, nacionalisti kod kuće, ja, on to da im je važan, na veliki Hrvati, veliki Srbi, veliki na Bošnjaci i šta god, um, kad odu tamo, onda su nekako prinuđeni da, da žive neku, ne. ja to zovem, objektivna Jugoslavija. Jel? Ja, ne moraš ti da se poistovećuješ, da kažeš, ok, jugoslovenski identitet je moj identitet, ali ti objektivno se krećeš u krugu ljudi koji su iz čitavog prostora bivše Jugoslavije, manje više, koji govore tvoj jezik i oni su ti de facto bliži, kulturološki pre svega, od ljudi koji ne govore tvojim jezikom i imaju neke druge navike i tako dalje. I onda sam probao tako, razgovarao sam sa nekim, sa nekim ljudima koji, koji žive u Berlinu i Beču, to su mi bile, dve, to su mi bile dva fokusa, Gde su oni sada doveli to i na nivo to identiteta, svi ljudi nekako koji se osjećaju, ovo što si ti malo čas spomenuo, da dođeš tu, nisi poželjan. Vratiš se nazad, pa nisi ni tu poželjan. I onda ljudi koji se ne osjećaju lagodno ni u jednom od ovih identiteta koji su nam nametnuti u poslednjih 30 godina, ili si, il si srbin ili nisi srbin, ili si ovo ili nisi ono svi oni koji su osjećali odbače nekako kao da su im sve te kože nacionalne tesne um, oni su svi u ide, svi, jedan, jedan dobar broj je u jugoslovenskom identitetu pronašao tu neku um, artikulaciju bunta spremamo onoga što nam se nameće u poslednjih 30 godina. I ta, to jugoslovenstvo, ko što si malo čas rekao, nije stvar toga, ja ne da ostaje nam da ne znam ovo ili ono, pogotovo što ti ljudi su ono, naši godina, mlađi tu pet godina gore dole. dakle, mnogi da, se u suštini ne sećaju I ne sećaju tog perioda, kao što se i ja ne sećam tog perioda. Ali ajde sad ti meni reci, ono, ako, ako je, ne znam, Nana Turkinja, Deda Albanac, Otac Srbin, način žena iz Zagreba i uh, naš on šta šta si ti? Da. Mislim, naš meni je ja mogu da kažem da je za mene jugoslovenski identitet on par excellence politička politički statement. Da. ja kad, kad hoću da da obuhvatim sve te vrednosti na primjer solidarnosti, internacionalizma, bratstva i jedinstva, antifašizma, za mene je to sve Jugoslavija. Um, i zbog toga zbog toga se zbog toga se tako osećam ako već i onda kad kaže al to nacionalni identitet pa ne to je neka vrsta vrednostog identiteta i oslanjanja na neku tradiciju koja je postojala a, i a, čim se brisanjem čim su se brisanjem dogodile mnoge ružne stvari na ovom prostoru I zbog toga, ne, ja, meni se čini da je odbrana tog, te tekovine, ne moraš ni da ga zoveš Jugoslavi, mislim ja ga zovem tako, ali ne, nije to sada ne, toliko rigidno, mislim da je, da je odbrana tu stanuje, da, da, da. Da, da, da ti braniš čoveče neke vrednosti za koje su se ono, naše nane i dede izborile, ono 45. Da. Um, to, mi danas imamo, ne znam, u Hrvatskoj da je, ne znam koji, ono, ludi procenat lekara ulaže prigovor savesti kad kada je u pitanju abortus. Znaš, to, to je nešto što, što se nije debatovalo u 52. u Jugoslaviji. To je, to je dakle, izboreno odavno. I ti sada iznova moraš da se boriš za, za te neke stvari, da se ne diskriminiš na osnovu vere, nacije, etnicitete i tako dalje. A, mi, mi smo opet zaglibili, ono, mi smo regresirali čoveč. Mi smo se vratili ono, u ono, neki polu, polu feudalni. A, to je ono što se u literaturi kad se ono, priča o ovim etničkim identite, nacionalnim identitetima, pa ima one moderni a, koncept nacije koji, ono, to italijani, nemci, kako su se ujedinjavali, pa modernizovali, pa rekli mi smo nemci, ali, ono, grade pruge, fabrike i tako dalje, to sve ide. A kod nas je to tribalistički, ono, plemenski, znaš, mm -hmm. ne, ide, ne ide u skladu sa modernizacijom u smislu a, i misli, a, i, infrastrukturno i kako god hođeš, nego je baš to, ono, zatvaranje, ono, to, nacionalna ideja u Nemačkoj ideja ujedinjavanja. E sad, što je to išlo nasilno ili polunasilno, pa su asimilovani oni koji se i nisu osjećali, to je druga strana medalje, ali je nekako bilo širenje. Mm -hmm. Kada govoriš o ujedinjenju ovde... na prostor Nemačke, u kom periodu govoriš? Pa to je, ono, Bismarck, A, 19. vek, pru, ta, pru, Prusi, da, tako Otofon, to je, zapravo... ujedinjavanje, mislim, to, to su sve on, on, bili... on je, bili... Izvini, to, je, to se desilo, sad, ko, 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 moje, moje znanje iz istorije, sad, vrlo upitno, ali to je bilo uh, krunicanjem princa Wilhelma, tako, prvog da, ja nisam... u, u Parizu, drakon ono da znači oni su so, i oni nakon sukoba prusko francuskog rata valjda Parizu je krunisan princ Wilhelm, je li tako, kada su ih tamo potukli do nogu i to je bilo ujedinjenje pruskih narodno, odnosno tu modernu Nemačku. On je bio prvi rajh da, u suštini. Da, da, da. Jeste, da, da, to, da. Ali je to point, znaš, ono, da, da su te ono što, što Benedikt Anderson, to je, mm. ako hoćete, da, da ako nekog zanima tema nacije i nacionalizma, treba imaginary communities, ali imaginarne zajednice, kako se zamišljala ta na ta nacija. Al, al to to je meni taj glav, glavna razlika između 19. veka i ovog kasnog 20. kod nas. Ono to ideja nacije u 19. veku je širenje. Jesu, ne znam, Italijani nametali um, ne znam, tamo tamo neki nekoj nekoj Siciliji ili nekim napolitancima da je da je, da italijanski jezik koji nije postojao, je l' koji dan danas je diskutabilno da li postoji. Da oni sad svi treba da pričaju tim nekim standardom koji je ono toskanski dijalekt firentinski dijalekt u da. stvari. Um, jeste to bilo nasilno i nametanje, ali opet je bilo širenje. A ovde čoveče, naš ono, umesto da, da se, da se ši. ovde, se misli da, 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 da što si manji, to, što, što si zatvoreni, to si više cool. Da. Znaš, kao, za mene je bogatstvo čoveče da, da postoje različiti dijalekti zajedničkog jezika da postoje neke male mikroklime kulturne, mislim one postoje i u Srbiji, a kamoli na prostoru bivše Jugoslavije, znaš i onda ako imaš sreće i dovoljno pa možda malo i pameti da, ovaj, da, da to prigrabiš kao priliku čoveče da ideš ono da vidiš kako stvari funkcioniš ovamo namo onda nešto i naučiš ako se zatvoriš u svoju prćiju i to vičeš pljuješ po ovima po onda nisi napravio da, posao meni je sa tog aspekta identiteta zanimljivo to što recimo znaš, ja, ja uvek govorim za sebe ja sam pravo dete Jugoslavije znaš, zato što moj čale je došao uh, zahvaljujući nesvrstanima, razumeš? Znači, ono, non-alignment agreement, što kažu na engleskom, dakle, kada se desio savez nesvrtanih, ovaj, moj čal je kao i veliki broj afričkih studenta u to, to vreme došao da studira ovde i to je onda simptomatično šta je to što su studirali mahom, ona znanja koje su im bila najneophodnija da ih vrate nazad u domovinu odakle, su, go, odakle god da su dolazili mm. i to su bili inženjerski fakulteti mahom, medicina, medicina stoja, stomatologija da. i prava, to su bili, to je bio kao ono korpus a, fakulteta na koji se masovno dolazilo so su to bila znanja koja su bila neophodna nazad da se vrate i ja sam bukvalno proizvod nesvrstanih, znači kao i moj čalak je ja su došli smo oni su bili generacija no 68aši su bili, razumeš, znači to je kao ultimate Jugoslavija u tom kontekstu, ali onda kada razmišljaš o identitetima, ovaj ja sam dosta tome ja sam dosta razmišljao o tome zato što već godinama planiram da napravim nekakav dokumentarni serijal koji bi se bavio baš tim problemom identiteta i onda imate neka velika četiri talasa, taj posratni 4 5, je jel te kada su ono četnici i ustaše i to bežali ovaj od uh, u Argentinu. U Argen... <laughs> pa to su bili Australija, Novi Zeland, Amerika, tamo Chicago, da. naš uh, engleska i gde su god išli. Uh, pa onda je bila ta Gasterbite, je l'te 60-te, 70-te, najmasovnija mislim da je bila ta. Ovo, pa onda ta ratno izbjeglištvo 90. godina i sad ova, na, kako je nazivaju, odliv mozgova, mada je možda negde ekonomska, ekonomska migracija, da. negde precizniji termin tamo od 2000-te pa do dan. Pa, Dobro, i ta gasterbajterska da, je bila poluekonomska. To da. je to, dakle, rast nezaposlenosti u Jugoslaviji je primorao vojstvo da otvori granice da. i da dozvoli ljudima da, da odlaze i da rade negde drugo. I to mislim, to je, to je, u tom momentu je to bilo genialno, zašto ti smanješ nezaposlenost, tako što otvoriš granice i ono, to, odu ljudi, mislim, koji ko danas, um, samo što je dru, drugo, drugo vreme. Odla, danas odlazi sa idejom da se ne vrate. Danas odlazi sa idejom da se ne vrate, da. A bilo je to, mislim, užasno je to interesantno, evo, um, Ja ja sam isto malo studentima sam na međunarodnim odnosima predavao, ovaj baš taj pokret nesvrstanih i na, pokušavam da im objasnim koliko je to ti čoveče da ti živiš ona u delu, bivše zemlje koja je igrala vrlo često onu pivot ulogu. Na, najvažnijeg igrača na međunarodnim od, u, u međunarodnim odnosima. Možda zamisliš to da je da je našo da da počnemo od toga. Evo jutros sam baš s čjalitom nešto pričao oko ministara spoljnih poslova i tako, da, da smo mi imali, priča sam o Budimiru Lončaru zapravo, koji je bio poslednji ministar spoljnih poslova u Jugoslaviji, a, koji je i dalje živ i zdrav, a, ima 96, 7, 8, tako nešto, u Zagrebu je, i koji je, ono, ovde je pu, pucalo sve, 90, 91, a oni su se bavili rešavanjem, ono, Irak-Iran čoveče, ono, smiri sadama, znaš. Da. E, I to je vrlo često su igrali te uloge posrednika u konfliktima i tako dalje. Mi smo imali ministra spoljnih poslova koji zove Koča Popović, Kako to je znaš, ono kako je to faca, on Sorbonin Jack uh, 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 koji je koji je i ratni komandant i tako dalje. Na, no, stvarno je Jugoslavija bila, bila globalni igrač da, da, se, da se zvalo Jugoslaviju iz Vašingtona da se pita pa dobro, možeš ti kad ideš ono, tamo u bilo koje od zemalje nesvrstani da nam saznaš, da vidiš da li ovo, da li ono, da se igra tu to čak i nije sedenje na, to je ovo što ovi ovaj pokušavaju sad da kopire kao sedenje na dve stolice, kao istok i zapad ne, ti sediš na svojoj stolici a oni ti prilaze sa svih strana Da. U tome je fora. Ono, Jugoslavia je pokušavala da balansira između, na primjer, u pokretu nesvrstanih su neke zemlje koje su bile bliže Sovjetskom savjezu, kao što je, na primjer, Kuba. Um, I Tito, to jeste imao problema malo sa Kastrom, jer je Kastro znao da zavisi od Sovjetskog savjeza mnogo više nego od nesvrstanih. Da. Um, i da smiruje te neke konflikte između tih nekih regionalnih da tamo umiruje Indiju uh, pa da, da ih ne govori da pri, se primi Pakistan znaš ono, to su ozbiljne znaš koji su to poduhvati čoveče da se, da, se, da se to sve pravi pa to kad su plovili brodom koji se zvao kao, kao što se i ti zoveš ovaj, um, čuveni gala da, da, ja da, ono, da u, se vratimo ukotljen, na... u rijeci, gde se nalazi? Mislim da ja mislim da je u Rijeci. U Rijeci da, da, da. Da. I to je, taj brod je, zamisli ti, on je čovječ išao do Egipta i do, do ne znam ja, sa, sa brodom koji je Italija u prvom svjetskom ratu koristila ono za ribu. Mislim, znaš, kao, i onda su ga, i onda su ga oni, ovaj, a, napravili da... Pimpovali. Pa da, ali ono, taj put traje, ono, dva meseca čovječe, ne. znaš, i ovaj predsednik ide, on, znaš. Ima ovaj predsednika koji je čovječe, ono, žive u pećini tamo na visu čoveče, ono, išao brodom dva meseca, ono, tamo, tamo se kuvo i šta ti ja znam, da. Povređu, znaš, današnji lideri ne bi na to, ja mislim, pristali ovaj, da, Pazi, da se, to je žrtva da, iz, da, između ostalog ali uh, kad govorimo baš o tim naš kreiranju tih identiteta u tom kontekstu sada tu su mi dve teme ove, zanimljive, jedna je um, ga, kada si pominjao dakle tu poziciju Jugoslavije u to vreme i kad govorimo o tome da li Jugoslavija živi u dijaspori kao teme. Znaš, a a, uh, kao jedan politički statement, ideološki statement u tom jednom kontekstu i kao, kako si to rekao, a, uh, malo pre si dao dobru sintagmu, uh, ob, nije objektivna svakodnevno kako si rekao? Da, objektivna Jugoslavija. Objektivna Jugoslavija, tako no. je, objektivna Jugoslavija. Objektivna i subjektivna. Da, da subjektivna da. ako se osjećaš Jugoslovenom, a objektivna ako se ne osjećaš, ali de facto živiš taj kulturni prostor. Da, kulturni prostor u kojem deliš sa ljudima jezik koji je više od jezika, mm. zapravo, znaš, da je ono, to su ti identiteti koji su strašno iracionalne kategorije i ovaj uh, gde sada postoji još jedna kategorija kao ju, uh, jugoslovenstvo u tom kontekstu kao ekonomska kategorija. Znaš, jer negde a, mi možemo sada da otvorimo i to je vrlo, ovaj, to je prostor u kome stvarno puno toga može se kaži sa jedne i druge strane, dakle argumenti su snažni na obe strane u kontekstu ekonomije, posebno, kad, posebno u kontekstu savremenog društva danas i kao poredimo Jugoslaviju 60-70-ih ih sa nečeme što je danas praktično neuporedivo vreme za početak. Ali kako kažu ljudi, ovaj, negde sam čuo to, kaže ne možemo da okračimo šta je Tito izgradio, znaš, da, da. Se, s jedne strane, i da je zapravo a, go, priča o jugoslovenstvu u, između ostalog jedna ekonomska kategorija koja govori, koja, gde se ljudi identifikuju kad kažu kao i kakva je Jugoslavia bila u kontekstu prosperiteta, u, prost, u kontekstu mogućnosti koje su ti se otvarale da se, ne znam, usavršiš, da zaradiš za život, da ti ono kulturni prostor, da, konzumiranje kulture i tako dalje omogućeno na nivou na kojem ga danas prosto nemamo. Dakle, mi smo osiromašeni, kako je to je to štiks? Ko uranijom. Da, <laughs> je to štiks rekao, postocijalistička pustinja, ili tako yes. da, da Da, U, u tom kontekstu... Da... Štiks i srećko su napisali, to jeste uredili tu, welcome to the desert of postsocialism. Da, da, tako da po, dakle, zapravo ka, sa, sa rasturanjem te Jugoslavije mi nismo ne znam šta smo dobili nakon toga. To je kao otvoreno. A znaš šta, to je verovatno ono, i početi od ljudi koji, gleda, koji nas sada gledaju i slušaju preko ono, Kaže, šire... Kaže, vidi ih ove komunjare, komunjare šta, pričaju. šta pričaju, ali, ali ajde da se... Ok, dobro, da ne idemo sada. Ovaj, ali meni je tu substancijalna razlika između ta dva, ajde da nazovem modernim rečnikom, projekta. Mm -hmm. Jeste da je ona imao emancipatornu klicu. Ono su to neko seme koje je moglo da nabuja. Ono je imalo milion problema, no? ali je imalo neku zdravu podlogu. I imalo je potencijal koji se delom ispunio u tih 40-a godina, 50, 45, delom nije. A ovo što je nastalo nakon toga, nema to seme. Dakle, mi nemamo nikako, od samog početka, nema nikako, ne postoji potencijal. Ne postoji. Moraš da srušiš sve i zasadiš novo seme da bi postojao taj potencijal koji je u slavije I sad čak i onaj koji bi sad eventualno rekao sad je bolje nego što je bilo tad. Ja bih rekao OK. Ali tad je postojala mogućnost da bude najbolje. A sada ne postoji mogućnost da bude najbolje. Bićemo prijatelji jeftina radna snaga, svi će da nas ono, šutiraju kako, kako god stignu, to će kad se probuši lopta, nas će koriste da se zakrpi, a ranije smo mi bili ono, oni koji su šutirali loptu, a danas nas drugi šutiraju. Mm. Um, da li je imalo potencijal uh, da opstane i tako dalje, svi pričaju kao to je od početka osuđeno na propust, tako dakle, dalje, pa mislim nije. Ono. Um, tako se dogodilo kako se dogodilo ali ja mislim da je, da da nam je tu budućnost ovaj pošto sad dolazim iz Zagreba tamo je ona na naš tamo se baš oseća uh, Jugoslavija big no no uh, čak se ne govori jako retko ćeš u, u javnom prostoru da čuješ reč Jugoslavija ili bi, čućeš reč bivša zemlja aha to je Sintagma, to ja. je krilatica koja se koristi za to u sam na utakmici Cibona Partizan u Draženovom domu I sad imaš u draženovom domu one sve neke, uh, one, one plakate, plakete, kako se li da. zovu, um, kada je Cibona osvajala raznorazne kupove, prvenstva itd. i tako dalje. I sada od ovog perioda, 91. na ovamo, piše šampion Hrvatske i Hrvatski grb. Da. A za sve ono što je osvajala u vremi Jugoslavije, piše šampion države i ništa. Dakle, nikakva, nikakva oznaka. Dakle, ne piše šampion Jugoslavije. Kao do te mere je to uh, satanizovano, znaš, to je potpuno neverovatno. Znaš, kao, kao neko ko dolazi odavde, uh, inače, jedino gde ko može se meri sa, sa Hrvatskom je Kosovo, što, što mene dosta čudi, znaš. Mm. Uh, da, da tamo je, je potpuno, jel ti, užasno me, ne, mislim, nerviraju me svi nacionalizmi na, na, na neki način. Ovaj. Mislim, podjednako, ali, ali svi su nekako drugčiji. Um, I onda ti ako pitanje dole na Kosovu, Albancima kao kao Jugoslavija nas je ugnjetavala, šta ti ja znam. Reku, čekaj, druga opcija je bila iš sa Hođom. Ono. Da. Kao šta bi ti radio Enver Ho... mislim, ne, ne razumijem, kao u tom momentu nije postojalo bolje rešenje za... Nije postojalo. Da sad, sad će ti doći sad ako, ako gleda ovo Čeda Antić ili neko od ovih, onda će oni da dođu kao, ne, Srbija trebala da bude samostalna. Mislim, nijedno od tih zemalja čoveče, znaš, ono, a, a, i dalje bi, ono, jug Srbije bi dalje jahao Magarce i, a, ne znam, veliki deo Hrvatske bi pričao Nemački, a, znaš, nosile bi se Dimije, ono, i dalje, i to ne neverovatno mi je da se da se zanemaruje taj taj modernistički momenat kod Jugoslavije od kulture u kojoj, u kojoj si da. sa da. kojom si ti upoznati nego ja u kojoj ti možeš mnogo kompetentnije da govoriš preko preko svega ostalog. Um, I da mi dan danas plivamo čoveče na tome, ovaj, u znatnoj meri. Od infrastrukture do nekih drugih stvari. I dalje, i dalje se čitaju autori iz Jugoslavije. Ono, ko će da nadmaši te, te ljude? To mi je presmašno kad kažu Ne znam. Um. Euh. Um, I sad da da ne govorim imena. A da. uh, možda dođemo posle do imena. Uh, ne taj taj srpski pisac. Kad je pisao 70-ih, 80-ih. Mislim, ajmo, a, a možemo Andrić kao srpski pisac. Ma nemoj. Pa mislim kako se zove taj kontekst unutar kog on piše a uh, uh, delo za koje dobija uh, Nobelovu nagradu. Zove se jugoslovenski kulturni kontekst izvan tog konteksta on ne postoji. Da. Mislim, Krleža nije hrvatski pisac. Krleža je jugoslovenski, izvi, mislim, izvini. Jugoslovenski je pisac ne zbog toga što se on osjećao ili nije osjećao jugoslovenom. Da. Nego zbog toga što je delovao unutar kulturnog prostora koji je bio znatno širi od hrvatskog ili srpskog ili ovog ili onog. Naš Bekim Fehmiju je jugoslovenski glumac. On nije albanski glumac. Ja, ja verujem da, evo, da možda, možda njegovog sina bismo smo ili, ili suprugu mogli da pitamo šta bi on a, danas volio, kak, kako bi voleo da se danas naziva. Ja bih volio da se naziva albanski glumac. Da. Selimović je samo sebe govore da je on srbin muslimanske veroispovesti. Da, da, ali to je šta god. Ka, <laughs> a to je, a to je, po, a to je poenta. To je da. poenta. Misli, svako od njih naravno bi imao pravo, je imao ili od onih koji su i danas živi ima pravo da se izjašnja kako god želi ali prijatelju, ti nisi ono srpski pisac ako si pisao unutar države koje je zvala Jugoslavia. Ne zbog toga što je to država, nego zbog toga što je to jedan specifičan, specifično vreme, kao kontekst vremena i specifičan kulturni kontekst unutar kog ti stvaraš um eventualno sa tim bi moglo da se meri nešto što bi se nazvalo na primjer, bosanskim piscem Jer Bosna vrlo često je to nisu je džaba zvali Jugoslavija u malom pa onda to utkani su različiti to identiteti mm. različite um, kulture ma koliko to mislim kultura je bosanska manje više jedna da a, mislim kad, ono, kad, kad uđeš u Dućan u, u, Sarajevu, kažu Bujrum, jel, dobrodošao, izvoli, ali ljudi u Banja Luci isto govore Bujrum. Ja se to ustalilo kao reč koja je specifična za taj, to što je to turska reč, pa je neš, nešto sulo dovezivati za, za neku veru i tako dalje. Zgodna je reč. Da. Znaš, Bujrum je od Bujrum izvoli vodu do Bujrum uđi kod mene u stan, do Bujrum postavi mi pitanje. Da, da, Znaš, dosta, dosta je zgodno. I to je ovo što smo ranije pričali. I zvučna je, ima to... Jeste, ima, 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 taj vibrant R, ima taj eksploziv B na početku, znaš, da. moćno zvuči kad izgovoriš. Jeste, ima, svaki od ovih dijalekata ima nešto, ne, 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 nekih specifičnih reči koje su užasno zgodne. Mm. A, I koje su neprevodive. I umesto da to koristimo kao bogatstvo, da, da pišemo čak tako, da govorimo tako da se ne... Ja, ja sećam kad sam imao dve koje koja je to bilo, 15. 16. promociju knjige svoje u, uh, u CZKD-u uh, zajedno sa našom divnom, dragom, uh, pokojnom, nažalost, Borkom Pavićević. Um, i koje knjige? Beliške sa slobode, koje sam napisao 2014. Ohrabran nekim drugovima ovaj, koji su mi govore, možeš ti to. Uh, danas bi je napisao drugačije, ali to je bavilo se filozofskim konceptom slobode. Um, I sećam se da nakon te promocije tu su govorio i ovo Bakić, Stik Sigor, Borka Pavićević i Milica Popović je moderirala. A ovaj tekst koji sam pomenuo malo pre Birnov si radio. znam da si citirao Milicu Popoviću nekoliko dana. Jeste, navrata, da? jeste, ona je ona je stručnjakinja za temu jugo-nalastalgija na primjer. ona se time baš bavi. Pozdrav za Milicu. Ne, u Parizu a, i dalje. Ona živi, ona je sad u Beču. A sad je da, u Beču, a da. u Parizu dugo, jeste, našto, da. Jeste. Um i znam da mi je nakon te promocije prišao jedan drug, drug, jedan što je sa mnom išao u razred u srednju školu i rekao, slušaj bre, mnogo mi ti koristiš ove infinitive ići živci. biti i raditi to. Da. Infinitivni nastavci su, uh, teraju, teraju glagol na kraj rečenice, to je germanska konstrukcija, to a se da? u Vojvodini dosta koriste. I kao, da. to je, u njegovoj glavi je to hrvaština. Tako je on to meni... Ovaj, to je germanska konstrukcija a u to suštini. Je, ne... tako se govori u Bosni, tako da, se da, da. govori. Ja sam okružen poslednjih deset godina srećom. Mm a, divnim ljudima iz, iz, svih okolnih mm. država, rekli, državica. Što, što bi rekli, u duhu jezika je prezent glagola sa predlogom da, na primjer. Znaš, ne jest, raditi, nego u, da radi. U duhu jezika u to, tvom selu. Da. <laughs> a u ovom drugom selu koje, ono, možda je, je dva kilom, ako živiš u nekom prigraničnom ono, mm. delu, je nešto drugo, ali me razumeš. Jasno, jasno. Da. I, I meni je to potpuno prirodno da se kupi um, Ja zapravo, ja zapravo, Mislim, ako, na, ako ja, ja, te... najvećim, ja najvećim lepotom i bogatstvom uh, između kada je jezik u pitanju smatram baš to, odem negde i ne razumem i šta govore, govorim u isti jezik, da. znaš, ono, moram da se potrudim, znaš, odeš u Istru, znaš, znaš, ako odeš no, u, Međimur, polo, u, wow, Međimurje, u Međimurje, da. odeš, znaš, odeš u ono, delove Slovenije, odeš u delove Bo Be Bosne, odeš na istočnu Srbiju, odeš na jug Srbije, ti imaš de, mesta pa, da, je, da. kada čuješ lokalce kako govore, oni moraju se adaptiraju tebi da bih ih ti razumeo. Pa da, isto kao, ostrva a, po... A kao sto kilometra smo udaljeni. Ostrva po Hrvatskoj. Da. To su dijalekti koji su gotovo iz, izumrli, ali ljudi, ljudi govore. Mm. Ja, da. tim. Ali ono što se teo ti kaže, Zar nije prirodno da ako sad, ne znam Ja ja tebi kažem kužiš I sad ćeš ti meni da odgovoriš razume Pa ne. ne, kao po inerciji je Ako razumeš tu reč koju ti inače ne, ne koristiš Onda ćeš da odgovoriš kužim Mislim, ne. Ne, Znaš kao u čemu Nekako kaže Bog ja ću kažem bok, mislim, šta, ne. šta, ako ja kažem čao, neko drugi će kaže čao, mislim, meni je to nešto najprirodnije, ono, jezik ne je sam, živa, živa stvar, ono, dinamična, to, to tako treba da bude. Znaš što sam provalio, ovaj, da li to sad u nekim muško-ženskim relacijama, ne bih znao, ali, kada vidiš ortaka kažeš ćao, on kaže ćao, znači kada vidiš ovaj kad ti neka devojka kaže ćao, kažeš ćao, ćao. ne, to sam provalio da se de, znači u ne, da, nekom trenutku, isma. ne znam, bleo sam sa ortakom, ovaj baš drugarom iz Hrvatske. Jedno vreme smo boravili u, re, u Rijeci zajedno, nekoliko meseci smo proveli tamo. Pozdrav za Ivana, ako sluša. I ovaj i oni imaju tu teoriju. Si primetio kaže, Ovaj a on je inače iz Zadra, znači on kaže jesi primetio kaže ovaj kad kad, kad ti orta kaže ćao ti mu kažeš ćao, kad ti devojka kaže ćao ti kažeš ćao ćao. Ja sam bio u fazonu nisam primetio i on sam počeo da razmišljam o tome to je bilo 2007. godine i mogu ti reći da je sa ovim ovaj velikim uzorkom vremena prilično je tačno, znaš. Ne uvek, da. ali prilično je tačno. Ajde bratiću paš. Da. Ove, e sad, naš, to sad govori o kompleksnosti identiteta koji su eto postojali tada, koji sada naš u tom kako su nekako sad ti novi nacionalni identiteti izgrađeni na anti-jugoslovenstvu, na anti-komunizmu, nazovi kako god hoćeš, da postoji taj bauk prošlosti i da se sadašnjost gradi kontra toga. Ove, što se kroz istoriju posmatrano, kada posmatramo širu sliku, nije uvek završavalo najbolje, ni za koga, ali... Uh, ali govori o, ali govori o jed, je, to o jednoj kompleksnosti i o jednom praznom prostoru uh, identiteta koji je sada nekako ostao kao nezavršeno poglavlje. I ljudi u velikoj meri ne znaju nikako da se snađu u njemu. A onda kad to, na to dodamo dijasporu o kojoj smo počeli negde da govorimo, ti zapravo sad imaš sad ta četiri negde talasa dijaspore koje smo prepoznali, ovo, imaš i četiri identitetske pozicije koje se radikalno razlikuju u odnosu na nešto čega više nema. Mm. Znaš, gde se grade novi identiteti koji su kontra onoga što je nekada bilo, sada sad vrlo teško se dolazi do podudaranja. Tu ima jako puno nelogičnosti, nepravilnosti, jako puno iracionalnih kategorija. Identiteti kao takvi vrlo verovatno nisu neke racionalne kategorije. To se ja stavam sa drugarom Zezam Ovo, ja se smatram velikim Jugoslovenom, ali kad Slovenca vidim, tri dana sreće nemam. <laughs> Šalim se, volim Sloveniju. O, <laughs> ali, ne, ali u kolokvijalnom kontekstu jeste. Ali ne, to ima, ja, ja ovaj, često, ovaj, kad sam iz Italije se vraćao ono, kopnenim putem, pa kažem, on, baš se osjećam dobro kad uđem u tu Jugoslovenu. Čak i kad uđem u Sloveniju, osjećam se ono, Došli kući. kući. Da, da, čak i u Sloveniju. Da. <laughs> Znaš, ovaj, kako li sad izgleda to zanimljivo, znaš, kada sam se kretao po Americi i upoznavao tamo ljude, tamo sad upoznaš neke generacije gde recimo imaš Srbe koji su potomci, dakle, tih 45. ovamo namo, koji ni ne govore srpski više uopšte, mm. ali kao, znaš, ima kosovsku devojku preko celih leđa i stetovirano i kao, znaš, kako, šta, kako se oni identifikuju, nikad nisu bili ovde, ne govore srpski jezik, ali oni su Srbi, znaš, i sad si, ono, strašno mi je zanimljivo šta je to što oni doživljavaju kao svoj identitet u kontekstu kako oni doživljavaju svoju maticu, na koji način održavaju vezu sa maticom, na kom jeziku ko konzumiraju kulturu. Znači, sad, šta je ulazna tačka mnogim tim ljudima kad govorimo o kontekstu uh, zemlje za koji kažu da pripadaju znači isto kao što su bili pa ja ja poznajem neke ljude imam neke ljude na umu baš takve kakve da. opisuješ da. O, baš baš imam žive živa lica Um, I mislim da je, to, da je to čak i ljude koji dolaze iz ovo, mešanih, mešovitih brakova koji su, na primjer, ne znam, francusko-srpski ili nemačko-srpski i tako, i koji su rođeni u tim zemljama uh, i upreko s tome što je jedan roditelj iz te zemlje, oni nikad nisu uspeli da se, i upreko s tome što su rođeni tu, ne. nekako nisu uspeli da se, uh, osjećali su se možda drugim. Aha. Naš. To je ono dru, drugi sa velikim D. Da, Na. da. I, mo, I onda je to verovatno ta, ta neka, um, kao okej, okay, ako sam ovde drugi, ako me malo gledaju, ne gledaju me ko pravog Francuza ili ne gledaju me ko pravog Nemca, um, i onda se prebacaju, aha, ali imamo ovaj drugi. Ali pošto ne živiš tu, niti se rodio tu, niti, možda je čak i govoriš jezik, ali nisi, onda prenaglašavaš simbole koji su ono što naciju čini nacijom u tom nekom narativnom simboličkom smislu. Ja to tako razumem. Da sad ti tetoviraš, ne znam, Kosovku devojku pa je kaže ćao ćao. <laughs> da. <laughs> svako jutro, da. i i i tako. Ja ne ne bi to, znaš, trudim se da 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 trudim se baš pogotovo u nekim zrelijim godinama, ovaj da da razumem ljude. A, pre nego ono, bacim neku osudu, čak i ako su na potpuno suprotnoj strani svetonarzarskoj, ideološkoj od one na koje sam ja. I če, često se desi, ne uvek, da možeš malo grebeš čoveka, grebeš čoveka, grebeš Evo sad mi se desilo u Zagrebu, ono, da, da sam izašao, poklopilo se rođenje deteta sa, sa uh, dan pre mog rođenda. I onda sam bio to, sedeo u kafani sa nekim prijateljima, i čuo me jedan tu pored kako govori i deklarisao se, ustao je, dakle, ustao i rekao, ja sam Ustaša. Dakle, ja sam Ustaša. I ja nju kaže, šta piješ? Znaš ne može da mi pokvari ništa, ono, taj, taj, moment, <laughs> ne može 50, mislim, možda 50 Ustaša bi moglo, ili Četnika, <laughs> ali ovo je možda zajedno, je. zajedno su bili kroz istoriju, što ne bi i sad. Um, I, I znaš, kao taj šta piješ menja potpuno klimu. Da. Kod njega. Gde se na kraju to završava kako on priča da je bio, služio JNA u Somboru, za koji misli da je, da je najlepši grad. E, jedina tačka sporenja je bila gde se rodio Đinđić. On je tvrdio da je jajca, ja sam rekao nije jajca, nego je bosanski šamac, onda je on se namorgodio i onda je googlao i rekao, upravo si. Da. I onda je na kraju rekao, drago mi da smo se upoznali. Znaš, kao, ima tih nekih pre, pre... Sad ja ne znam je li on to što tvrdi da jeste ili nije, možda i jeste, mm -hmm. um, ali dosta je toga do tebe. Jel? Um, dosta je toga, ne sve, uh, i nisi ti dužan da, da sad nekom... Ideš nishodljivo ako neko ide, ide ofenzivno, sve to stoji. Ali um, A eto ja ja bih evo poruka za gledalce, Dajte mm. ljudima makar drugu šansu. Da, eto. da. Makar još jednu. Kao, ako je na prvu nešto problematično, daj makar još jednu. Da, to je nešto sa čime sam se ja dosta sretao u životu. Ovaj kad govorimo recimo u kontekstu diskriminacije ili čega god, i onda sam uh, nekada davno sa sa prijateljem, jednom koji mi je rekao, moraš galebe kaže da napraviš mali ono malo buffer zonu, mali malu odstupnicu, da daš neki ono kredit, znaš, da malo kao sačekaš, ovaj i da da vidiš na drugu loptu šta će da bude. Kao jer na mnogim mestima, posebno neka mala i zabačena mesta ukoliko odlaziš tamo, su možda ljudi koji se nikada nisu susreli sa osobom kao što si ti. Znaš, prosto nisu, žive u sredini koja je takva kakva je, znaš. I, ovaj, I nisu se nikada susreli. I onda im je možda prva reakcija reakcija na nepoznato, a onda kada se naviknu malo na okolnosti, onda se promeni situacija i to se pokazalo zaista kao pravilo, ono koje ima smisla, da 90% ljudi ono pri drugom kontaktu onda promene, oni koji nastave istom tvrdom linijom, e onda znaš ko šta je kukolj i šta da odstraniš. Ali opet mora da bude, to je negde, ipak sve te stvari su negde dvosmerna ulica na kraju krajeva. Znači, znači zahteva ono, aktivnost i trud uložen i investiran sa obe strane. Pa da, ja sam često pažljiviji sa onima koji su na prvu mnogo fini. Da. Ovaj, koji... Nema su. ništa gore od lažnog znači, osmeha. A? Znaš, to je to, to je isto ume i to moraš na, na drugu tek da ocenjaš. Da. Na drugu, možda čak i na treću. I na treću, da, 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 da. Ovaj... Kako je Oskar Vat govorio, iza osmeha može se krije karakter suvi opor, znaš, a, yes. a bola je samo bol. Bol a je to sve to je područje. O, evo kad smo se ono našli pre neki dan da razgovaramo o, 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 o ovom razgovoru, da pa smo pričali o toj introvertnosti i ekstrovertnosti. I to mi je nekad isto ljudi koji su na prvu užasno invazivni, koji su... Sad ti misliš, aha, aha ovaj je otvoren, mm. pa, pa, mogu... A s druge strane su ljudi koji, eto, možda on, čute, ne znam ne čuta, ovo je da, da. <laughs> <A>, Koji... <laughs> ne rekli smo nećemo, imena. Nećemo, imena, nećemo. koji možda, eto tako, u nekom većem društvu, prvo dva, tri puta, pa ne govore puno. I onda se ispostavi čoveče da je... Ne zatvara. <laughs> ne, ali onda, onda se ispostavi da, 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 ne znam, govori pet jezika, svira tri instrumenta, a, zna to, toliko stvari o, o svačemu, ali možda mu više paše to jedan i jedan. Ja, da. na primer, nego, mm. nego u nekim grupama. Znam dosta takvih ljudi, ovaj, neki su, koji su neki postali jako dragi prijatelji, prijateljice. Znaš, kako kod mene logoreičnost vrlo često bila i ništa više od odbrmero mehanizma. Nije nužno bila stvar to... ekstrovertnosti, mm. nego ono, uh, osjećanja nesigurnosti, uh, konstante potrebe se popunjava prazan prostor i permanentno stanje nekakvog, ne znam, potvrđivanja, hajde da tako kažemo. I onda je za mene, recimo, istupanje u javni prostor kad sam bio klinac, bio klasičan učbenički primjer, ono, skrivanja na otvorenom. Ajde sad svi da mi govore kako sam ja super, zato što nisam imao dovoljno samopoznanja. Naravno, godinama i sa odrastanjem i vremenom se pogled na te stvari menja, ali sam usput naučio zanatski neke stvari da radim, pa sam ostao u istom poslu sa, sa, sa sasvim drugačijim ono, potrebama, motivima i tako dalje. Ali, znaš, ko me upoznao pre 15 godina, čak i pre 10 i manje, znaš, mogao je da ima sasvim drugačije mišljenje o meni nego sada, znaš. I to mi se s vremena i dešava, kao na ljudi koji su me upoznali pre 10 godina, sretno mi sad na ulicu i kažu, joj, bote, si se ti promenio, pa... Znaš, ja da kao, joj, bote, se promenio. znaš, <laughs> u ovom kontekstu ne toliko. Da. Ove, I onda... I on i onda mi ne on sam, sam želeo zaista da radim da i dalje želim da radim taj neki projekat da upoznajem a, ljude koji vuku poreklo je odavde ali koji su kreirali sada neke svoje identitete na različitim meridijanima. Ima tu nekih sumano te zanimljivih priča. Na primer, evo sada ovaj za ljude koji ne znaju a, da otkrijemo na primer postoji a, postoje, postoje, postoje novozelandski Hrvati koji se zovu Tarara to je meni bilo recimo fascinantno. Znači postoji grupa, to je krajem 18, krajem 19. veka, grupa Hrvata iz Dalmacije, čini mi se, koja je bila deo zlatne groznice uh, koja je završila na Australiji i koja je otišla dođela kao i sve zlatne groznice, jel te, su nastavili sa potragom za kopanjem nekih sirovina, ovaj preselili su se na Novi Zeland i tamo su radili sa Kako sama... su oni stigli do tamo? Koja je to muka bila? Na koja na, to na, muka bila? Naši, ja, na, ja. oni no su stigli do maorskih naroda i Maori su, sad sam zaboravio šta je to što se tamo rudarilo i kopalo i, ovaj, i onda su I onda su se pomešali sa maorima i oženili su se maorskim ženama, jer su to uglavnom je to bilo muško življe, i primili su maorski identitet. Maori su ih nazivali tarara, jer na maorskom to znači oni koji brzo govori. Znaš, i, i, onda, i onda su oni, i oni su postali deo nacionalnog, ono, deo indogenog naroda Novog Zelanda. Imaju svoju zastavu, imaju svoj dan, imaju, znaš, i deo su, ono, i onako su korpulenti kao maori sa nitetoviranim licama, ali imaju one šehovnice uinkorporirane u njihovu narodnu nošnju. I kao to je totalno, kao legit identitet i oni stavno postoje, ne znam koliko ih ima, ali meni je od želja bila recimo da odem na Novi Zeland, da dopoznam te ljude i da, znaš, ono, steknem sliku njihovog identiteta. To je sad negde možda neki ekstremni primjer, ali šta je recimo sa, ne znam, našim ljudima koji su u tim radničkim gradovima okolina Hamburga, Frankfurta, ne znam, koji tamo rade, i koji sad tamo žive, kreiraju identitete sa brojnim drugim ljudima koji migriraju iz različitih drugih zemalja, ali koji negde kroz klasnu odvojenost ostaju zaovek usumoročeno, kako smo to nekad nazivali, građanima drugog reda. Pa jeste, to je, mislim, jako je to, to interesantno. Daži. Imaš takvi primjera, na primjer, imaš uh, italijanska sela, koja su albanska, ne znam, od 14.-15. veka. I mm. oni dalje govore albanski jezik, ali su oni to autohtoni mm. italijanski albanci. I nisu do, misli, došli su neki tamo pre pet vekova, ali svako je od neku došao. No, ne, to ovi što dođu, ne, ja sam to. Srbin, des, tu sam od uvek. Da, da. Od uvek su svi moji. Um, a što se tiče ovog drugog gasterbajtera i tako, Uh, razvili su se neki identiteti koji se prelivaju i na jezik. Postoji jedna super knjiga, zaboravio sam kako se zove tip koji je koji je pisao, jedno sam razgovarao s njim, ali se knjiga zove Geburstak pišeš normalno. Um i ta mešavina na primer nemački gasterbajtera koji su odavde odlazili u zemlje nemačkog govornog područja koji su evo to ćeš ti opet znati bolje od mene kako se to preslikalo na ono rap scenu. Da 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 da. I kak kako nastaju te neke krilatice jezičke konstrukcije koje nisu ni srpski ili hrvatski ili bosanski šta god ni nemački nego je tu nešto između, mm -hmm. al. Da? Uh i kak i, i to je zapravo nešto što ne može čoveče da sprečiš. Ono. Migracije traju od uvek i trajeće za uvek. Mm. Ako je u, de, u 18. veku bilo moguće da iz Dalmacije odišu u Novi Zeland, pa čoveče, gle sad, sad sa, sa možeš da gde god hoćeš za, za sitne pare, samo ako imaš malo želje. I sad, ali sad imaš taj, taj proces obrnuti ponovnog zatvaranja i to klejmanja identiteta mm. kao mi versus oni, pogotovo sa to migranskom krizom i tako dalje, o čemu ćemo možda kasnije nešto pričamo u kontekstu nekom drugom, ali je meni potpuno neverovatno valjda je to ako govorimo o identitetima, oni su danas znatno fluidniji nego što su bili ranije. U da u... dakle postoji veći broj ljudi koji ne znaju baš tačno šta su. Mm. Ako Ka pitaš u tom tradicionalnom smislu kao šta šta si ti, za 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 šta da se uhvatiš, gde ti je taj koren ili šta. A to je meni isto stvar sa, ko, ko sa religijom. Znaš, mor, postoje ljudi koji za, kojima zaista treba a, da se uhvate za neki kanon, mm. za nešto je neko pripremio za njih pre njih. Jel? I to, tu, tu im je sigurno, to je Tariq Ali jednom nazvao štakom. Jel? Mm. Da, to, da, se, da se osloniš. I meni je to potpuno sa stanovišta ljudske potrebe razumljivo. Ja nisam religiozan, ali u potpuno imam razumevanje za, za, za ljude koji, koji jesu. Um, ali je pojenta u tome da znaš, kao nekad imaš identitet ili, ili, ili tu neko osjećaj pripadnosti koji ti je dat, a nekada ga gradiš sam. Mm. I to je, znaš, ja, ja, sam ga nekako gradio sam. I vrlo često sam i lutao tu. Znaš, kao jesam, jesam ovo, jesam ono, jel sam ja anacionalan, jesam ja, jel ja pripadam ovde, da jel ja pripadam tamo. Um, a, onda, a onda shvatiš da to, Круцијални момент је када се опустиш. Каз кажеш па чек, полако. Мом, сад неопходно да имам име, има и презиме, имао neki karakter, имао neki ljudi ме познају. то је исто neki identitet. А ниси ти, није твој идентитет твој оно спољни изглед и не знам ја, заставна мајци. Да. Него је твој идентитет то кад кад у друштву, како се опходиш према људи, то је исто твој идентитет. Као neki река то је карактер, али карактер је део идентитата. Um, I to što si sigurniji u sebe, to, to ti je, no, to čvršći ta identitet, jel? Ja? Um, I eto. To... Da, to nas negde vodi na temu populizma, zapravo, da. jer si pomenuo sad ta, kon, u tom kontekstu zatvaranja i to je nešto sa čime sam, govorio kad mi je Đorđe Pavićević, prof, profesor, jel te bio ovde, sad ne ovde, čak na drugoj lokaciji, drugačije sve izgledalo, davno beše to, ovaj, sad je već dosta vremena prošlo, Uh, I govorio je to kao istorijski kao pojmu sad, samog populizma kad se pojavio, na koji način se koristio i tako dalje, ali sad imamo danas takođe ogroman problem u razumevanju i u inflaciji korišćenja pojma populizam, ali s druge strane takođe kad govoriš o ovome i mislim da je to nekde uvezano, Ovaj, kada, govor, kada govoriš o tom, tom, zatvaranju, to nije samo lokalni trend. Da ne, ne pomislimo mi sada, e, to se dešava daleko ovde i sad toga. smo mi ovde najcrnji i najgori. Ne, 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 ne daleko od toga. Ovo je globalno se pokazuje kao negde. Sad zaista ne mogu otvrditi, ne znam kakva je situacija sa, ne znam, ono, indokinskim zemljama i sa afričkim zemljama. Ne mogu da se pohvalim da razumem dobro, ali kad govorim o tom nekom, ajde, judeo-hrišćanskom naslednju, to je Evropi, Americi, Severnoameričkom kontinentu, Latinoameričkom delu sveta i tako dalje, se vidi zapravo jedno skretanje u desno onako dosta jako, znači o Trumpu, da ne govorimo o Brexitu, da ne govorimo o Orbanu i o Mađarima, da ne govorimo o Poljacima, o Nemcima, o Italijanima i Špancima, ono koji imaju tu... Naš, kod njih je recimo to, što se podemos je recimo ono, levi populizam, naš, između oslo kao deo zvaničnog programa komunikacije, iz, tako, tako, kod Grka toga imamo između oslo i kod nas. I ovaj, ali mi je zanimljivo kako, se recimo kao zatvaranju, kao nacional, nacionalizam koji bi trebalo da je sada odvojen od ostalih, oni se nekako internacionalno povezuju kroz jedan ideološki spektar koji mi je jako teško, ne mogu i dalje da, da formiram jasnu sliku tog me u glavi, posebno ne, ono, negde genealogiju toga. I, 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 I zanimljivo mi je kako oni ih zapravo koriste ideja onoga što se zvala internacionalizam nekada, da bi se učaurili u svoj nacionalizam. Mm -hmm. I potpuno mi je fascinantno te, te negde iracionalne i oprečne kategorije koje se spajaju danas i kako to funkcioniše. Znaš, i kao kada bismo, kada bismo morali da počnemo tu temu populizma, gde bi je ti zapravo počeo? Uf, to je baš teško pitanje. Da, da zovemo Đoleta Pavićevića da. ga pitam. Ali evo sad, što, ono što mi pada na pamet jeste da nije, da nije to jeste novum u poslednjih, ne znam, 50 godina, ali nije novum što se tiče, a na primer čak ni 20. veka. Postojao je desni internacionalizam, odnosno to uvezivanje, podrška i tako. Aj na primjer španski građanski rat. Da. Franco nikad ne bi dobio taj rat da nije bilo intervencija Italijana i Nemaca. Da kao što bi republikanci verovatno dobili taj rad da je bilo malo više intervencije Sovjetskog saveza i da se nisu oslanjali samo na, na onih nekoliko hiljada španskih boraca, ja, na internacionalne brigade i tako dalje, koji su bili deo i ljudi iz Jugoslavije. Koji su da. bili da. <laughs> Eto kako su ulice dobile naziv. Eto kako su ulice dobile naziv. ali ovaj trend sada, ja mislim da se postavlja ta, to, je, to nam je donela ova, ova, ova dekada prethodna, gde se dogodila ta takozvana migrantska kriza jel? i onda i onda to to u frejmanje, odnosno u okviravanje narativno, gde se judeo-hrišćanska Evropa po znacima navoda brani od naleta neki ko oni slovački premijer, što je rekao, izbeglice su dobrodošle, ali samo hrišćanske. <laughs> I sad ti kaže, al čoveče, ono znaš kao dobro, dobro. um, i onda se verovatno ne verovatno, nego sigurno duš te ose, to judeo hrišćanska, ali vrlo važno u njihovim u njihovom narativu civilizovana. Da. Uh, Evropa brani od muslimanske, islamističke i vrlo važno, nazadne, varvarske populacije koja dolazi. To je taj narativ koji onda uvezuje Severnu ligu u Italiji sa nacionalnim frontom u Francuskoj, sa ovim ovde obskurnim organizacijama u našoj zemlji, sa Poljacima, sa Jobikom u Mađarskoj i oni zbog toga čini mi se su stvorili taj neki um uh, veliki narativ to mi hrišćani, mi civilizovani, mi porodične vrednosti, mi uh, uh, sve ove desne mm -hmm. kategorije unutar toga i to je populizam. To je taj, dakle oni su unutar uh, primera to judeo-hrišćanska civilizovana Evropa protiv ovih varvara, islamističkih našli to nešto se u literaturi naziva praznim značiteljem koji je uspeo da inkorporira u sebe, da uvrsti u sebe sve druge desne a, vrednosti. Um, i koliko je to sklono a, promeni s, a, pokazuje i ova 2021. godina kada to polako slabi. ali evo u Francuskoj su bili lokalni izbori, nacionalni front, dakle korona je zauzela mnogo prostora i sad su izbeglice pale pale u drugi u u u, u drugi plan. Um pokazuje primjer na primjer Le, uh, Lega Nord, severna liga u Italiji, uh, koja se zove Severna liga, zbog toga što je pokušavala da isto ono što sad desnica radi sa migrantima, radi sa južnjacima. Dakle, ja sam imam drugaricu u Firenci koja je iz Palerma, koja je meni uh, uh, kakav je grad pričao Palermo kako grad, je grad, grad ovo opasan grad. Kakav grad? Opasan grad. grad um uh, koja je meni pričala da uh, da je zapravo najviše ona nik, kao nikad nisam imala pro, problema nigde da se sekretala, ali ja sam imala u ono dešavalo mi se da da gore u Venetu gde su ovi bili jaki u to u toj u toj, u toj regiji. Ono sam sam dobijala izaći iz metroa, kažu ja akcenat. Знаш, kao to su ozbiljne, e sad Negde na pola prošle decenije se događa taj val migranskih uh, uh, migranata koji idu iz Severne Afrike, sa Bliskog istoka i tako dalje. I Severna Liga mm -hmm. koja je ranije bila fokusirana samo na južnjake, protiv njih, kao mi sever protiv njih, ali opet je mi razvijeni civilizovani sever protiv njih nazadnih varvara sa juga. Da. Dakle, uvek se ta neka uzvišena, mislim, to vuče korene, ono, iz... Ima, iz, ima to svoje, ima, dakle. ima To svoje, ima to svoje zaštite. nije to slučajno, zašti. da, nije, nije to slučajno, da. Ovaj, taj neki poluarijevski, jel, mi gore, vi dole. Um, I onda samo obrnuli na migrante. Mm. A nastavili su da se zovu Severna Liga. Ali južnjaci više nisu bili u fokusu. Zato što im je ovo došlo ko kec na, kako se kaže, kec na 10 ili kec na 11. Ni, to da nek, nija niko, ja to ne znam. Niko, nik, da, to molim Pritom vas. Pritom da. ja ne znam igre kartama nikakve. Ja A, zna, znam, znam. da igram tablića i to je sve što znam od karata. Eto, ajde kažem kec na 10. To je ajde, logičnije. Ajde, bude kec na 10. Kje, da. Onda je 11. Zato što valjda to je onaj on to. Black Jack, je li tako zove? Ne, ne. znam, nisam ja. To da pitaš tvojeg bivšeg za... kolegu Marka Grujića. E, e, bravo, da, on. Njegovi mogu to da pitaš. Da, oni, ali oni sad, koliko sam razumeo, sa pokera, je skrenuo na kripto. Skrenuo je na krivi put. <laughs> Ove, A gledat će ovo sigurno, ovaj, bit će posto. mu drago da smo ga spomenuli. Da, sto pozdrav za Marka, ovaj, on me je zapravo, evo kad smo već kod toga, on me je nagovarao da napravim wallet za kriptovalute, da e, li, ljudi, ljudi, ljudi mogu da i kaže, daj brate, to ću ti uplatim neku kintu, ali neću ovako, hoću da ti uplatim kripto, i rekao, ajde kripto, hoćemo da, da napraviti. Da, ja ti to ništa ne razumem čoveče, ono, morat ćemo s njim da sednemo. Sva sreća pa nam to nije tema. Sva sreća, <laughs> sva sreća, inače bi trajala emisija mnogo kraća. Da. Uh, ali da se vratim na ovo, mada sam i završio šta sam, šta sam imao da kažem. Kako, kako se to obrnuo? Ne, ali, ne, ali prazno, prazno mi je sad zanimljiv mm. kao pojam. Da. to, je nešto, to je nešto o čemu smo govorili isto kao pre, pre, neki dan i onda bih volio da mi negde malo bliže poobjasniš, zapravo i da slušalacima našim, kontekst uh, praznog označitelja. Mm -hmm. Da, to je, to je koncept... Uh, populistički, koji je izneo taj argentinski mislilac postmarksistički, koji je zove Ernesto Laclau, Um, koji zapravo um, ajde, sad mi je uvek to objašnjeno na akademskom nivou pa nema da veze, slobodno, da, da, imamo da, prostora dakle, dakle, prazano značitelj glavna kategorija kod populizma je zahtev koji su to zahtevi koji su u datom momentu i u datom kontekstu neispunjeni zahtevi i onda se postavlja pitanje koji je od tog mora neispunjenih zahteva dovoljno prazan da bi mogao da u sebe primi sve ove druge neispunjene zahteve. I da kroz sebe te ostatak neispunjenih zahteva artikuliše u političkom kao nekak, prostoru. Kao nekakav najmanji zajednički sadržalac sa svim tim nekim različitim, ajde da kažemo, frakcijama. Na primer, da. evo, migranska kriza. Dakle, naš za... Ajde, uzmemo desnicu i desni populizam. Mm -hmm. a, zahtev... Samo se, ne brinite, pričat ćemo i o levom populizmu i o, levom. i o, nečemu što se zove ekopopulizam. Da. Tako da... Dakle, desni, de, desni ideološki spektar i postoji taj jedan zahtev koji se zove izbeglice napolje. Mm -hmm. ili ne zahtevamo da izbjeglice ne uđu u našu zemlju. Ili stop migrantima ili šta god. Stop migrantima. Da. Evo, to je možda najzgodnije. Vidi se da radiš u mediji. to, <laughs> to je to, ja, snažan naslov. naslov. Ekonomičan naslov. može da stane u velikim fontom. Tako da, je. je. Stop migrantima. To je naslov. Da. I sada, unutar tog naslova, ti kad malo počneš da grebeš, ti vidiš da su se pod, da, da kažemo, potpisali ispod tog naslova mnogi ljudi koji su ok, protiv migranata ali su i za zabranu abortus, ali su i za veću ulogu katoličke crkve, ali su i za, ne znam, neke tradicionalne vrednosti, ne znam, da, da žena sedi kući da, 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 kuva. Da, da, kuva dok ja idem ovamo namo, ali su i za smanjivanje poreza, ali su i za neke desne ekonomske uh, dakle mere. Imaš gomilu tih neispunjenih zahteva koji su koji nijedan od njih nije bio dovoljno snažan da se baš kroz njega artikulišu ostali. Mm -hmm. Ali ovaj stop migrantima je užasno bio snažan i kroz njega se, ok, mi kažemo prvo stop migrantima, ali onda u nekoj drugoj prilici pokušamo da, da proguramo i ono, smanji takse, ono, hoću da, da. da raste nejednakost između... Pšt, Da. Bole me to, dupe, to, smo, da ovi. to smo imali to smo imali recimo na protestima kad se dešavaju pa onda anketiraju ljude na ulici pa onda vidiš na anketiraju nekog strava tipa kaže ovo, kaže ovo i sve stra, kaže stravan onda u šestoj rečenici i stop op, migrantima i, stop, i, takva. i rekao je, evo te izmontiraj ga do pete rečenice, znaš kao. ali <laughs> to je ovo što smo ranije ovo, oko fluidnosti, doduše ovo nije sad fluidnosti identiteta, ali, ali jesu neke kontradiktorne, kontradiktorne stvari, znaš, ti da. si, ne znam ja, ono, a, mrziš a, bošnjake, ali podržavaš Palestinu, mm. znaš kao, ti si protiv cionizma, ali ovi ovde, pa to su ovi, ovi ovde kod nas desni desni populistički frejmovi, okviri a, koje ja zovem a, i sad ću da počnem sa imenima. Dobra. Sad smo popili već ovo je druga čaša kisele vode, da. posle koje ima još malo. Posle kise. koje se otpuštaju kočnice. <laughs> se. No, ja to zovem kusturica style. Aj da. ovaj taj neki desni antiglobalistički, to super, nam je onaj a, a, predsednik tamo u Urugvaju, uh -huh. super nam je Maradona, super nam je Čavez, super nam je... Čekaj, tu Hose Muhika. Hose Muhika, da. Jose jeste. Mujica, to sve da. Super. Što ide bubom na posao. Jeste. I to je stvarno super. Da. Ali, prijatelju, ti u ovom ovde kontekstu si ono jedan od najvećih, to, nacionalističkih, huškačkih, a, ljudi u javnom prostoru. Ti to radiš na uvijeni način na koji to rade uh, ti i tebi slede, ono, Matije Bećković i tako dalje, kroz neki deseterac, ono, pokušavaš da nešto ga zakukuljiš, ali mi znamo da to čitamo. Da. Kao, znamo šta to znači. Ja, i zato se u desnom prostoru se baš dosta pogotovo ovde kod nas. Onda ovaj, ja to zovem srpski ideološki paradoks. Mm. A, gde, gde desnica često govori na primjer o socijal, mislim, nije to i specifično samo za nas, ali a, u nedostatku levice de desnica ono govori o to socijalnim pravima i ovamo i onamo. Um, ali uh, je uh, karakter gde sam sad pošao, ne znam gde sam pošao. Pa da, uh, gde sam pošao ili sam došao? Da, govorili smo, govorili smo o tom, dakle, uh, desnom populizmu da. i, i govorili smo, da recimo, kako si nam rekao, Kusturica style. Mada ja moram da kažem da ovaj, je meni film Underground jedan od najboljih domaćih filmova ma, svih vremena. Ma ne, <laughs> ja, ja, nego... ja, stvarno razdvajam da. to šta on radi da. ovaj, uh, kao umetnički od onoga šta on predstavlja politički mm -hmm. ovde. Da. Na što to su mi stvarno dve odvojene, dve odvojene stvari. Da, ovaj. pričali smo praznom označitelju, pa smo da. onda prešli dakle na taj najmanji zajednički sadržalac i koji zapravo A viš koliko se ovde, evo to koji, to koji, sam koji, koji vezuje, da on se rekao kako se pozivaju na Hugo Chaveza, na Jose Muhiku, na ove na one, ali kao model zapravo u javnom prostoru ovde funkcioniše drugačije. Jeste, funkcioniše drugačije, ali ovde vidiš kako se ovde kod nas na primjer, ne prima to što se primila a kao antimigranska desnica u ne znam Italiji, Francuskoj, Nemačkoj, ova Pegida koja iz koje je onda iz i, i, ovaj koja je iznedrila ovo što se, što se sad zove Alternativ for Deutschland, alternativa za Nemačku, tu jednu desnu političku partiju, koja je dosta visoko kotirana. Kako se ovde to nije primio antimigrantski um, sentiment ili šta god. Sećaš se ovih nekih lidera ovaj, desnih partija koji su prevelivali one be, čistu vodu sa crnim mastilom i šta ti ja, znaš. kako si se toga e, setio. Da, i, to ovaj ali, iz dve, yeah, dveri, da, brate. Da, da. da, da. da je... I, ali vište kako on buši. Da. On pokušava, malo to, pa malo ekologija, pa malo daj da vidimo, jesu migranti, jesu zeleni, jesu ovi, jesu oni, jesu albanci, jesu hrvati, jesu... On zapravo pokušava da pronađe taj prazni značitelj. On pokušava da pronađe, ali ne zna. <laughs> da, da, da. <laughs> Razumeš, ne zna. <laughs> da, da, da. Ne, zna, ne znaš prijatelju i to da, da. populizam nije ni, uspešan populizam nije onaj istotog to tog to pokušaja. Mm. Ono, dok dođeš do stotog pokušaja, već si se i sebe i ljude oko sebe, nego napraviš neku političku strategiju, pa možda napraviš plan A, B, C, da. eventualno. Mm. A ne ono svake nedelje ti uh, radiš nešto, sad pokušavaš, ono, to mi je bilo naj... To, to mi toliko bizarno, ali ja čak ono, razumevajući taj, taj, taj metod uh, ili tu, kako Laclau zove, strategiju mm. političke borbe, Ni ja sad to njemu uzeo kao gledaj ovaj rasista. Mm. On samo, ono... Pokušava da pronađe svoje mesto pod suncem na vrlo pogrešan način. Da. A ne, zna. Način, A ne da. zna. Da, da. Nemoj, ne znaš, ono, kad igraš futbal u petlićima, ono, kažu ti odmah, nemoj, sine, ne znaš. Ono, da. Idi u IT. To je, ti i, i ja smo davno, ima jednog deseta godina, skoro razgovarali i to mi je bilo, to, to mi je bilo dosta, to mi je bilo dosta značan razgovor kada smo pričali o tome, baš u kontekstu toga, znaš, ova ta farsa koju mi zapravo gledamo negde, uh, koja je za, zaista, ono, potpuni cirkus kako zapravo kada posmatraš političke partije kod nas, Uh, one se programski zapravo ne razlikuju mnogo jedna od druge. Znaš, ideološki se ne razlikuju mnogo jedna, od druge. Oni su svi negde zapravo u jednom vrlo uskom, znaš, nekom, aj nazovimo, uslovno rečeno, neki desni centar, skupu takozvanih vrednosti, šta god to značilo danas, pošto se time razbacujemo ono ko konfetama, jel te? Ovaj, i ti gubiš, gubi se negde jasna distinkcija među njima ko su i šta su. One se samo, znaš, socijalistička partija je socijalistička samo imenom, ničime drugim doslovno nisu prošli pored toga. Ne znam, ova, ova ovakva ili onakva, znaš, napredna je napredna isto samo imenom i tako dalje. Nema tu ničeg progresivnog u njihovoj politici, ali, ali su oni svi zapravo negde vrlo slični i kada se kada kada je prostor takav da su oni svi zajedno strašno slični ti ne možeš ideološki više da ih razlikuješ to onda ostvara otvara prostor za privatizaciju politike da onda se dolazimo do kulta ličnosti onda se otvara prostor da se više ne glasa za partiju nego se glasa za lika imenom i prezimenom a onda ti likovi baš na kao pod ovog nesrećenika, razumeš pokušavaju da pronađu taj neki prazni označitelj, da ne bi sebi obezbedili poziciju društvenu da mogu da naprave nešto I, ovaj, I to se uvek nekako završava nesrećno i na, u, jednom, u jednom kontekstu farse, ali mi zapravo govorimo nekdo o kultu ličnosti koji se ponovo iznova gradi i mi nekako kao da stojimo zarobljeni u kontekstu kulta ličnosti. Nama je uvek potrebna neka figura imenom i prezimenom, jedna osoba i svi da gledaju nju. I ne, taj sistem je nešto što ne mogu uopšte da ono, razumem, razumem do kraja u ovom kontekstu. I ti mehanizmi kojima se oni služe, kroz medije, pošto su kod nas, mediji, strahovito cenzurisani i tako dalje, da mi ovakvim razgovorima da protvramo nekakav prostor slobode šta god da pričamo, ovaj, a, a, u, stvaraju upravo taj diskurs u kojem se nalazimo danas, o kojem ti govoriš, na neki način. Pa da, to je taj tranzicijski, tranzicijski karakter ovog našeg, ovog našeg vremena i to je, to je lepo Boris Buden koji koji će koliko sutra govoriti u KC gradu. Um, A to jedan, mi je Štix poslao poruku, video sam neku, pojmisam. Da, da, ko ko može, svako treba da dođe da da čuje sve, sve koji će tamo govoriti. Um, to je onaj uh, catching up revolution, je to je habernasova teza u stvari, ali je budem to u svojoj zoni prelaska baš fino onako a dekonstruisao i opisao. To je to, da. non stop juriš za nečim, ja, da. pa da, ta, ta neprekidna, taj ta, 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 ta ideja o neprekidnoj tranziciji. Mi mm. smo sve sve vreme nešto jurimo. Sve vreme, evo, pa se trkamo s ovim, pa se trkamo s onim, pa najveći BDP, pa lideri, pa ovamo, pa namo. Šta smo beše, sta smo tigrovi neki? Tigrovi, de, šta, a ali naš jurimo. Da. A zapravo, je to je fora da je tranzicija gotova. I ovako to izgleda. Ne. Ovako, kako vidimo sada oko sebe, kad se okrenemo, tako to izgleda. Dubaj, tamo ispo pored Brankovog mosta, a, to, dilovi, mešetarenja, a, užasno, užasno zagađen a, javni politički prostor. A, um, u ovoj zemlji a, ima Postoje neka ograničenja koje su malo naši i i istorijska ta degradiranost levice koja dolazi iz 90-ih godina gde se ovaj čovek jedan lažno predstavljao <laughs> što ti reč kao socijalistička partija nisu se očešali o o o socijalizam kao ideju i onda je ona i njen lider u to vreme potpuno diskreditovao tu ideju i zemlju u kojoj nema levice ne zbog toga što sam ja levo nego zbog toga što stvarno Ja nezgodno ono da se da se da se funkciona. mislim i i i opet se vrati na ovog praznog značitelja ti u današnjem kontekstu imaš situaciju u kojoj imaš jedan broj ljudi koji podržavaju na primer vlast imaš jedan broj ljudi koji podržavaju koji su to ne podržavaju vlast I sad ti treba čoveče da objediniš onog što ne podržava vlast zbog toga što je ovaj, ne znam, izdo Kosovo i zbog toga što je ovaj, ima, ne znam, postavio gej premijerku i imaš ljude koji ne podržavaju vlast iz potpuno drugih razloga, zašto je autoritarna, zato što je, ima tu zaleđenju ratno huškačke, zato što uništava i ekonomski u svakom mogućem smislu ovu zemlju. I sad ovo što ovi pokušavaju da rade ovaj, to oboze, jeste da ujedine sve te ljude u jedan koš pa ne može brate. Ne mislim to i ne treba da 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 se radi. Ne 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 možeš da ih ujediniš. Treba da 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 ono pluralizuješ, ali tu dolazimo do do ovog isto o čemu smo pričali ranije o tom poverenju. Da. A, političkom a, koje to, koje da, se to... gubi zbog ovoga o čemu se ti pričali. Pa da, i sad to se dolazimo do razlike onoga što, što mislim da je važno da se razgraniči i tu bih ti sad otvorio prostor da govoriš o tome. Dakle podrška i poverenje nisu dve iste stvari. Pa da, ja, često se govori o tom političkom poverenju, koje ti kad pokloniš nekome poverenju u onom, u onom izvornom značenju, znači da, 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 da zaista ti ono, pokloniš poverenje hirurgu čoveče. Kad legneš na sto, on ti da ono anesteziju i ti stvarno imaš poverenja u njega da neće te ubije, nego će te spasi. Da. To je poverenje. Anesteziolog i hirurg. Anesteziolog i hirurg. <laughs> I svi koji su u Ili ono kad znam. se bacaš u nazad pa te neko hvata. Da, da, da. Ja? Na, na team building zima. <laughs> e, da, da. I onda se stvara poverenje. E, da. I imaš poverenje u prijatelji. Imaš poverenje, ostaviš nekom da ti čuva dete. Ja. I imaš poverenje. Da. Ja. Vaspitačica u vrtiću. Na, na primjer. Primjer. Ali u političara, ja mislim da je, da je potpuno... Pa je, da ono, promo, mašio si cijeli balun. Um, nije što se ja prezivam Palunaj, nego... <laughs> yeah. Baš ono, promašio si poentu. Ne poklanjam ja ni jednom političaru poverenje. Yeah. Niti političkoj stranci. Ja mogu da dam podršku, mogu tamo da zaokružim i onda da svaki dan budem prema tebi nepoverljiv i da te svaki dan proverava. Da. Šta radiš? Da. To je poenta politike. Poenta javnosti, kritičke javnosti, koje pripadamo i ti i ja i još mnogi ljudi, Um, jeste da svaki dan propituje, traži dlaku u jajetu. To je zadatak kritičke javnosti, koja je kamen temeljac ovoga u šta se kunu i ovi na vlasti i ovi u opoziciji, to je to neko demokratsko, pa znacima navoda, otvoreno društvo. To je sad druga je stvar kako ja mislim da bi to moglo se rešiti, to neću sad da, da da govorim kojim metodama, ali evo, da se kažem, liberalni... Ko, metodama? Liberalni diskurs, da citiram i ovu Bakića. Da. Lib, liberalni diskurs je taj. Kri, svaki dan, ja, uopšte, ti si prijatelju zauzeo neko mesto, neku instituciju, koja je javna institucija. Ja ako hoću, svaki dan tebe mogu da pljujem koliko god hoću. To što ja radim i što, što ti radiš, jeste neka konstruktivna konstruktivna kritika, ono, pristojna, znaš, mm. Ali je to moj zadatak. Ja se školovao da razumem politiku. I ti sad meni koji kažem nešto kako ja razumem to, možda ja nisam u pravu, ne ostavljava prostor za to, ali ti meni kažeš da mene neko plaća da to govori. Da. A ja se školovao za to, a pritom nisi ti platio, nego italijanska vlada. Znaš, <laughs> Strani plaćam. Ona znači. me školovala je. Da. Znaš, ona me školovala. I sada da se vratimo na ovo pitanje, ono, kao, kakav ja odnos treba da imam prema ovoj zemlji, kad ja ovde ja sam teo da doktoriram, ja im morao platim. Mm. Kao, da, odakle da platim, kao, moji roditelji su radnička klasa, ja sam, ono, radničko dete. Kako ja, na koju foru ja da doktoriram u sistemu u kom, je, u kom obrazovanje nije dostupno svima? Kako, na koju foru? Znaš, i, ti, i ja se vratim ovde da te kritikujem da bi ti napravio bolju zemlju. Mm. I, ti mene, I ti mene označiš kao izdenika, kao stranak plaćenika, kao kao. A ja hoću ti pomognem. Da. A, znaš kako, ovaj, sad si tu dotakao upravo još jednu od stvari koja mislim da se desila na levici posljednjih godina, ovaj, koja je, ne, sad ne, naš, ne mogu da tvrdim da li je problematično, ne, ne, prosto ne posjedam dovoljno informacija da bih formirao mišljenje, ali vidim udaljavanje sa radničkih prava na politiku identiteta. Znaš, i da je to sad postala preokupacija negde. Možda oni kroz nekog praznog označitelja pokušavaju da pronađu nešto što može da generiše novu kritičnu masu, jer su ovdje izgubili svaki kontakt i uporište, posebno na ovom prostoru. Pa jeste, i dosta je nezgodno na, na periferiji gde se mi nalazimo. I ka, ka, ti kad kažeš periferija, misliš na ekonomsku periferiju. Na ekonomsku periferiju, tako je. Na, na to ima ono, centar, ima najveći rast, i e, eksploatiš ostatak, jel, po periferiju periferiju. Kad, pa, pa dođe ovde neka nemačka kompanija, pa rade naši radnici za Kikiriki i tako. Pa bila je ona za reklama na CNN-u, ne znam da li se sećaš. Come to Serbia, highly skilled cheap labor. Te highly skilled cheap labor, da. To ono ide reklama, kao visoko sposobno obrazovano jef, obrazovana jeftina radna snaga. I ti to reklamiraš, ono da na siena tebi je, tebi tebi je to selling point da, pa da ono kao dođite naši će da rade za kikiriki um tako da u tom u u u tom kontekstu uh, je dosta znaš šta radnička klasa ono nakon raspada Jugoslavije je ono um srednja klasa postala ono deklasirala i došla ne. na nivo radničke klase a radnička klasa je skliznula u ono što um, se u literaturi često naziva underclass. Dakle, to je ova klasa još ispod koja je gotovo nevidljiva. Ja? To, to je naša radnička klasa postala ono, poslednjih 30-ta godina. Um, I onda za, ta, za, za ljude koji su zaista izgubili sve, izgubili sigurnost što se tiče posla, što se tiče mesta stanovanja i tako dalje, dosta je nezgodno organizovati i napraviti tu radničku klasu borbeno. Zbog toga, najnezgodnije je organizovati ljude koji, um, a to je još, kao, znaš, to je još iz Marksa, da radnička klasa nema šta da izgubi osim okova. Ovde radnička klasa ima šta da izgubi. I to ima da izgubi ovo malo koje joj znači egzistenciju. Ono, da. Jezičak na vagi koji prevagne da prežive, da, znaš, um, da, da imaju tu penziju od 15.000. Ko moj otac što ima penziju od 15.000 kao zamisli da zamisli da, da, da on živi samo te penzije i moja mama ima penziju 40.000 i to je to. Da. Eto. To je jedno domaćinstvo. Evo. Um, A ali sad da ne pričamo o penzionerima, pričamo o, ra o radno o ljudima koji rade. Radno sposobnoj populaciji. Tako je. Dakle. Um, i sad ti njih treba da organizuješ i kažeš, slušaj, ti možeš da budeš tu otvoren i da kažeš, vidi, možda izgubiš to radno mesto. Jel ja mogu da ti garantujem tih 15.000? Ne mogu. Znaš. I onda je to, i onda, i onda ta, ta fama oko stranih investicija. Pa ba evo, bankar su došli, pa su otvorili nešto, pa će da nam pune budžet i tako dalje. To što, to što kajmak ide van zemlje, to što ti daješ u koncesije ovamo namo aerodrome, zemljište oko aerodroma, što daješ bud zašto a, infrastrukturu koju je gradio da se vratimo na nesvrstane i na, na bivšu zemlju, što kažu Hrvati, koja je izgrađena u to vreme. Ti sad daješ nekom, ono, da li kinez, da li francuz, ne zanimam, ali daješ nekom za džabe i još ga subvencionišeš čoveče, da bi on tvoje radnike plaćao ono 20.000. I da im ne bi dao da idu u toalet i postavlja, znaš, to je dosta i lako je tebi da organizuješ ono Nemce ili tamo Norvežane koji ono rade, na primer, ne znam, rade u, fabri, u Volkswagenu. On ima prijatelju ugovorom, za, ugovorom zajamčeno pravo da ne da ga izbaciš tog posla. Da. Ne možeš, brate, da si ne znam ko. I lako, uslovno rečeno. Nije ni njemu lako, ali, ili njoj. Ali je lakše da se boriš. Ovde je jako te... I zbog toga sada po, po, pokušaj da se... Levici je dosta nezgodno. Mm. Dosta je nezgodno u post-socialističkom kontekstu. Ja. Iz milion razloga trebalo bi nam još jedna emisija da bismo o tome pričali. Ali a, zbog toga se traže te neke alternativne ulazne tačke. Opet ovi označitelji prazni, pa to malo da, da probamo na ekologiju, možda to biliše ljude da, da probamo uh, malo manjinska prava, ljudska prava, možda to mobiliše ljude. A, um, da probamo to da napravimo dihotomiju za i protiv autoritarnog lidera, možda to mobiliše ljude, mada se to pokazalo da nije dovoljno. Mm. No. Da, da ljudi prosto neće glasaju za ove druge kao ova je katastrofa, al neću glas, mislim ja sam jedan jedan od tih. Da, da. Mislim, Tako onda, to, to to je ta fama o belim listićima. fama o belim listićima, ti meni govoriš, pa taj ono, znaš, kao bivši predsednik već 10 godina me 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 tlači po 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 televizijama i govori mi da sam ja kriv za ovo. Ja kriv. Pa čoveče, ono, pa, pa ti treba da se pogledaš u ogledalo. Svaki dan, kažu, inače da ja se gleda mnogo u ogledalo. Treba, treba se pogleda u ogledalo i kaže, ono, ja sam zasr. I su, za, znaš, ono... A pritom ja nisam bio Milan Listić Ne. Znaš, ja sam, ja sam njega zaokružio na tim izborima. Ko što su sad u Hrvatskoj zaokružili Milanovića, ono, samo da ne bi ova došla i onda ovaj odlepio. Ono, pravi, pravi cirkus, ono, veći tuđman od tuđmana. Um, tako da je to dosta, znaš, baš je haotično i na sve strane je. Um, I ovo što si rekao ranije oko kulta ličnosti, to lidera, ajde da govorimo, mislim, to nije isto. Jel? Na, da. lider, je, lider je nešto što treba. Um, I onda u nedostatku ili političke partije ili lidera, um, onda se ide na sve strane. Da. I svuda pokušava se buši i sad ti ne možeš da da jasno razazna šta je šta, um, neki se malo i maskiraju tom ekologijom, maskiraju. Ne maskiraju se, ali guraju to u prvi plan, jer su shvatili da je ljudima to važno. I spravo sad, mi ljudima ja, ja, ja to važno. Jel' ste sad došli na na teren ekopopulizma? Jesmo. <laughs> <laughs> Viš kako to ide? Da, samo od sebe. Pa da, samo, samo od, od, sebe. od sebe. Zanimljivo mi je, da nastavljajući sa tim ekopopulizmom, nego malo pre si baš pomenuo Hrvatsku, pa mi je sad zanimljivo ovaj fenomen koji se desio na izborima u Zagrebu. Hmm. Dakle, kako objašnjavaš to Pa... Ko je tu bio prazni označitelj, ako ga je bilo uopšte to, u da, tom kontekstu? Da, bi, bilo je to. Koncept uh, grada. Ovo što sad pokušava, ne dajme, Beograd ovde da gura za dobar grad. Sad, da li ćeš to da zoveš dobar grad, da li ćeš zoveš pravo na grad, kako zovu to Hrvati, to je um, dobro poznat koncept. Ja? Ali šta je to što je generisalo uh, ljude koji koje ne mogu se generišu ovde. Dakle, znaš, kao nije to velika razlika, to je tri sata vožnje kolima, ali kao... Kojim to autom? <laughs> <laughs> Džipom. <laughs> Dobro, če četiri sata. <laughs> um, pa vidi, uh, ono što... Ajde da, da to... Ne da pojednostavimo, ali da skratimo. Uh, mukotrpan rad, koji traje više od jedne decenije, različitih aktivističkih grupa, uh, smanjivanje sujeta, između između članova članica različitih aktivističkih kolektiva kojih ovde ima koliko hoćeš i aj a sueta ima koliko hoćeš i otvaranje strukturno otvaranje prostora u Hrvatskoj za nešto što bi se što bi se moglo nazvati municipalnom politikom jel gradskom politikom gradskim temama. Zgodno je to da je u Zagrebu vladao Bandić 20 godina kao lokalni šerif i da se otvorio taj prostor za i protiv bandića. Mm -hmm. e, zgodno je bilo to što je bandić SDP-ov kadar koga je nakon što je ovaj izašao iz SDP-a podržavao HDZ. Dakle manje više svi su mainstream akteri bili na vlasti. Mm -hmm. I ovi su uspeli dosta zgodno da mobilišu ljude oko tih nekih, to to je leva ekipa, mislim da se razumemo. To je to je mislim od od nekog levo liberalnog do krajnje levice. Dakle, poznajem i i neke koji su bliži centru i koji su skroz na kraju levice. Um i uspeli su da mobilišu ljude na tim nekim gradskim temama. Uh, koje nisu ove velike teme, veliki narativ. O tome sam nedavno sa Mikom iz Nedajmo Beograd razgovarao. Ja sam ljubitelj velikih narativa. Meni uvek treba nešto da neko vikne ajmo, drugovi. Naš, ne, nešto mi je to, ili mi je politika nikad nije bila samo kognitivna stvar. Da. Um, nego je ono, to ako nema drajva, ako nema emocije, ono, dizginemo, naš, ne, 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 nekako mi bez toga da, da, da. mi nema smisla. Sad mi nešto sedimo, strategija, ok. Um, tako da su se neke tu stvari poklopile, poklopilo se to što su ljudi prepoznali u Tomaševiću neko ko može to da iznese i on zaista može to da iznese. Je užasno i posvećen bio i kao zastupnik u gradskom parlamentu i u saboru nacionalnom. I evo, do, došlo se do toga da je čovjek uzeo više glasova u prvom krugu nego što je Bandić ikada uzeo, to je 200.000 glasova. Um, tako da je, eto, to, to je ukratko to. Ima... Um, O, zanimljivo da je u drugom krugu je probao ovaj Škoro, koji je ovaj domanski pokret pro Ustaški. probali su da, da bace priču gore na velike narative. Ovo su ono, jugo nostalgičari, komunjare, ono što oni hoće jeste, ne znam ja kako ona i nazva, Hasan Begović, nesretni. G, e, e, lesbejsko, anarhistička, nešta, on to neku kovanicu, <laughs> potpuno suludo. Ali ono na, na na kraju su uspeli. Postavlja se to pitanje koliko to može se da se aplicira ovde na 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 Beograd. Ja mislim ne može da se aplicira zato što su drugi konteksti, ali da se neki neki stvari nauče. Koji su to, to konteksti drugačiji? Ehm um, pa ne znam, evo da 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 kako da objasnim, da objasnim narodski, aj narodski. Ovde, ovaj to je, ovaj žena moja koja je iz Zagreba obično voli da kaže kad dođemo u Beograd, ovde ovaj je sve na trojku naš, tamo je na kecu um, i sve je onako, naš, malo... Na tihoj vatri. Umiveno, malo smo to, zako, zakopčali smo ovo godnje dugme i tako, mada ja ovom da ga zakopčam, ne živim Um, I tako je sve fino, a ovde mora da puca. Da. Naš, ovde je to malo, malo je, epak je istok. Da, Naš, a, malo je... Mislim Tomašović ovde ništa ne bi uradio znaš, on, on stvarno čovjek izađe, kaže ono što treba da se kaže, kao ljudi ovo, to, to i to. Nije on neki liko i viče, urla, maše rukama i tako dalje. A, kao ov... dritan. Kao dritan. <laughs> <laughs> e, a ovde, ono, plaši se da takav, ono, treba čoveče. Ono. Da. Viče, može malo psuje, ide se bije s predsednikom. Da, ovaj, e sad da se vratimo na taj ekopopulizam. Ajde. Ove, a, šta je zapravo ekopopulizam u ovom kontekstu i kao koje su njegove odlike? Pa evo, isto je ono što smo govorili o desnom populizmu, isto je logika. Jel? Mm. Ti uzmeš na levom spektru i to, pričali smo malo o, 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 o radništu, o proletarijatu, kako je to nezgodno u ovom kontekstu, u ovom vremenu um i onda ako ti na primjer imaš na na levom spektru neispunjene zahteve kao što su sindikalni, radnički, manjinska prava, ženski glasovi se ne čuju, to su sve neke teme kojima bi levica trebalo da se da se bavi makar ovo u 21. veku. Um i onda neizostavna tačka za levicu u 21. veku je ekologija, mm. a, koja je postala, evo videli smo pre 2-3 dana koliko je to baš burning. da, da, da. Svi šeruju da, šeru da, da. ovu Gretu Thunberg. Gretu i onako, Thunberg. Vruća. Vruća, a? Vruća, e. I kako je to sve da. stoji na tom spektru, onda pošto su ova druga, ovi drugi zahtevi um, nisu baš pogodni da da izađu u prvi plan. Ovaj zahtev se čini kao neki kao zahtev za ne znam, obnovljivom energijom za a, ne ne damo reke i tako dalje. Zapravo negde su ekopopulizam i levi populizam vrlo slični zato što yes. zato što je njihov praznio značitelj ta ekologija. Dobro, a koji... nije svuda, nije svuda u Španiji na primer je praznio zla... značitelj bio baš politički i imao je veze sa ekonomskom krizom. Mm -hmm. Um, ekonomska kriza koja je dovela do znatnog to osiromašenja velikog broja ljudi srednje klase i još dodatnog osiromašenja ljudi radničke klase, gde se pravi ta to je karakteristično još za populizam, ta dihotomija između nas i njih, 99% protiv 1% Wall Street je isto primer populizma. Da u Španiji je to bilo mi pueblo, narod protiv njih establishmenta ili kaste kako su oni zvali. Um, tako, uh, tako, tako da je, bo, ajde rečemo da je političkija je bila podela u on tradicionalnom uh, smislu nego što je to slučaj sa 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 ekologijom. Ovde se ne samo ovde, nego u, u dosta pa evo mislim u Nemačkoj su zeleni uh, vodeća vodeća politička snaga posle ona decenija i decenija. Uh, I to nije slučajno, jel? Da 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 se kroz zelene teme pokušava da da mobiliše ljude m, i onda da se usput kroz tu temu artikulišu i ostali zahtevi. Da. Um, mislim, to je nešto što, što se radi i na aktivisti, evo ja sam radio, na primjer, taj a, uh, studenski pokret u Zagrebu i oni bi često govorili, ok, mi smo studenski pokret i hoćemo besplatno obrazovanje ali mi hoćemo i uh, pristojne uslove rada za radnice kamenskog, ono, te, u, u, za radnice u tekstilnoj industriji, mi, mi hoćemo za, za ne znam, ubradogradnji i tako dalje. Dakle, studenska prava, da, ali i radnička prava, ali i manjinska prava, ali o, i zelene politike. Dakle, samo je pitanje toga šta istoriš u prvi plan i šta je ta, ta št, koji je to zahtje koji može da mobiliše mm -hmm. i kroz koje onda mogu da se filtriraju i ostali neisponjeni ne zahtje. U ovom momentu u Srbiji je to Jan kroz jedan ekologija i um, zato što se ona čini manje politikanskom da od ovih drugih tema kao aj, ist... aj aj dodirujete na svakodnevnom nivou i dodirujete na svakodnevnom nivou da ono zagađenje vazduha yes. uh, evo yes. sad klimatske promene koje osjećamo na svojoj koži kroz da. ove ekstremne temperature kakve ranije nismo yes. viđali i to ne znači da su sada to neke postmoderne teme koje sada šta znači ono ne znam zagađenje vazduha ili 4 stepeni on čovjeku tamo koji nema posla znaš kao da point je u tome da je ovo jako dobro mm. Zbog toga što, što dobija užasno puno pažnje, užasno, jako puno ljudi je angažovano, involvirano u tim i pokretima i da. procesima. Dani, ono što odbranimo je, ono stare planine. Da, ono što je presmešno, jeste da sad ovi političari neki pokušavaju da se, ono Zelenović je znaš kao, mislim ti jedino od zelenog imaš u prezimenu, nikad se nisi time bavio. Da, da. Znaš, ne možeš da samo uskočiš u to. Kao neki naši prijatelji se time bave više od deset godina. Da. I ako neko treba da iskoči, onda je to neko od njih. Mm. A ne neki lid, ma da ne, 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 nije ovo kritika njega kao no. Da. političan. Ali... I ono što je zanimljivo van političnog konteksta je što je ekologija zapravo mobiliše ljude koji imaju vrlo konkretno znanje na zadatu temu. Znaš, to je ipak pitanje nauke vrlo konkretne Jeste. na vrlo konkretan način. Jesen. Naravno i to i to se nekako preklapa i pitanje ekologije, pitanje održivog razvoja uh uh, uh grada. Mm. Uh, to je ovo što su deluju i ne dajemo Beograd ministarstvo prostora i tako dalje. To su to su povezana pitanja, mislim, javno, ako imaš Ako ako ljudi brane park kao javnu površinu, onda brane i to zelenilo tu, onda onda pokušavaju i da utiču na to da na tom asfaltu ne bude 40 nego 32, ono zbog zbog te senke koju stvara drva, naša, da. Um i i to se stvarno pre sve što treba, sve što treba, gledaj sad ja se da kažem, sve što treba da napraviš, <laughs> da, samo još da uh, jeste da da se napravi jedna, jedna smislena celina od svih tih uh, zahteva koji su kompatibilni. Mm. Ja. Um, I da se odbija ovaj napad, ne, znaš, ne bi mi čudilo da sad desnica uletima već je bilo tih pokušaja kad su ono, um, tamo razbijali one cevi uh, koje su trebale da da, ono, za mini hidro... Elektrana, ne, trane, da, stavljaju reke u cevi, da. Tako je, pa kad su išli u akciju razbijanja, došli su ovi neki tipovi iz ovih obskurnih organizacija sa desnice. Um, koje, da li... eto, i oni su kao jači su pa da razbi oni da sad smo mi došli, da, da ja, ja gledam sam onog, da. A ne može, zove. Ne može to da se, znaš, kao ne može, mogu da ne dođu, nek razbiju u okej, okay, ono. Ali, ovaj, da, izvini, šta da ste? Ja. Ne, ne, pa gledao sam ovog, da li je Miša Vasić bio, ko je došao tamo, kao sad ćemo mi, da, znaš, oni će da... Brat. Da si vidio taj snimak? Ono da neće koji... Ne davimo Beograd, da, nego da, ovi, ovaj, da, da. znači, mislim. Znaš, sred to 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 se to je ono gde da se sad sve pretvara u farsu gde da se sve pretvara ne, negde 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 u komediju ali to je nije samo za te stvari nego je zanimljivo kako neki globalni pokreti kreiraju određenu vrstu uh, efekta ono ši, šireg polja dejstva od onoga što je ajde i globalni go lokalni pokret na neko, u nekoj velikoj moćni zemlji koja je samo činiću da je velika i moćna postaje globalno vidljiv i onda de, stvara neko šire polje dejstva koje što se dalje odlazi od te zemlje sve više se distorzira i dobije neki potpuno kretenski oblik koji nema veze sa životom i onda se on to kao prima na jednom nivou gde to postaje nešto gde ljudi koriste to kao aktivizam, kao sredstvo da pokažu koliko su oni cool, ali zapravo ni u jednom trenutku ni ne služi kao refleksija da se adresiraju probleme na lokalu. Recimo, Odličan primjer je, evo sad je pre neki dan ovaj policajac što je ubio George'a Floyd'a dobio oko 22 godine zatvora, je tako nešto pravosnažno. Ove, a, I kada su, kada su se recimo desili jo, protesti to Black Lives Matter i to što, to što se desilo, ove, ka, na način na koji se to prelilo ovde, znaš, to je potpuno bilo to je dobilo jednu dimenziju koja već sa životom nema. Nikakve. Jer kao, ok, mi nemamo kolonijalnu istoriju, robovlasničku istoriju na način na koji imaju Sjedinje američke države. Tako da mi nemamo problem a, rasne diskriminacije na način na koji je oni imaju tamo. Znači, to je druga, potpuno druga sfera. Ali imamo lokalni spektar problema koji je ono amalgam ono znaš, što što se dešava tamo ali niko to nije adresirao ovde ni u jednom jedinom trenutku on se kao pruža i onda gledaš to kao black lives matter ono podršku ne samo aj kod nas gledaš u Berlinu gledaš u Londonu ono, ono ve sa životom nema negde i ono što se negde čini mi se i, i, izostaje iz tog dijaloga je na primer klasno pitanje koje i, na, i kako sada cela situacija sa covidom i cela situacija sa ono povećanjem siromaštva globalnog siromaštvo je postalo globalno u velikoj meri znaš i s, sad sa ovim drugim faktorima koji samo doprenose nekakvom kumulativnom efektu koji ono dosta je ovaj, ceo svet je postao bure baruta na neki način. Jeste i to će verovatno potrajati nekoliko godina zbog toga što, evo, pogledaj koji su efekti ekonomske krize koja je bila ono 2008. Ali mi smo je osetili u ovom političkom smislu tek sredinom druge decenije 21. veka. Znaš, kao, treb, treba, trebalo je vremena da se, da se neke stvari pori, politički artikulišu i tako da. Trebalo je vremena da neki ljudi osiromaše, jel ti mm. efekti, kao što i efekti ove krize izazvane pandemijom, neće doći sad u septembru. I neće možda doći ni 22. ni 23. ali 24. ono će, će da te sačeka. Su to procesi koji se, evo ne, ne znam, juče sam komentarisao sa, nekim, sa nekim drugarima, to da e, uh, na primjer, cene nekretnina ovde kod nas i dalje stoje gore čoveče, to nisu spustili ni za pedalj, na primjer, cene stanova. Mm. Najmovi stanova su, evo, ne, ne, znam da li neko ovde ovaj, uh, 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 ima više uvide u to koliko su, koliko su skočili najmovi u Beogradu, na primjer. Ono, to sve, oni drže cene mm. i prave babo. Jel, plateš na moć ljudi će de facto da oslabiti. Um, to, to je prosto sve toliko povezano od onih koji, ne znam, izna, su iznajemljivali poslovne prostore za neke kolektive koji sad rade od kuća. Da. I kao neće do ljudi čija je plata smanjena iz milijona jednog razloga, um, sve je sa svime povezano. Da. I udarit će nas ono, za, ako ne, za sledeće godine, za dve, za tri. Mm. Ha? i samo je pitanje toga da li ćemo mi za dve, za tri uspeti da osmislimo neku strategiju političku koja će moći to nezadovoljstvo da sve onako kao ovi reke što pokušavaju da gurnu cevi, da kroz jednu ili dve cevi um, artikulišemo to političko nezadovoljstvo ili životno nezadovoljstvo, nezadovoljstvo svakodnevnom životu i da li će to moći da se da se kod nas dogodi Nešto slično što se dogodilo u Španiji ili u Grčkoj 2014. kada je ta neka leva opcija došla, pa posle nije napravila puno toga, pa je onda otišla. Napravila ništa. Napravila ništa. a nije ništa, znaš, ja. Da. to su opet da se vrati na ovo što si rekao kao levica sad, i, i pitanje klase i tako dalje. Dosta je to nezgodno da, znaš, ne znam, Siriza je napravila to da svako novorođeno migransko dete u Grčkoj automatski dobija pasaž. Da. Na državljanstvo Grčke. Mislim, to je ogromna važna stvar za tebe i mene, ne toliko, ali za svu tu decu koja su to dobila. Da. Znaš, ti... B, ja nisam neko ko... To je uvek leš između sociologa i politikologa. Ovaj, sociolozi uvek... Mada sam ja jedno i drugo. Mm. Znaš, kao doktorirao sam zapravo više na sociologiji nego na politikologiju, a ovo prethodno mi je bilo politikološko. Um, Da, ja razumijem da su politički protiv, dinamika političkog života je drugčija od one društvene. Neke stvari možeš, neke stvari ne možeš, neke stvari možeš pre, neke stvari možeš kasnije. I to sve ne abolira, ne znam, Sirizu od toga što je napravila glupost, pa se poklonila opet ovim institucijama finansijskim umesto narodu koji ih je biro. Ali nije to baš lako, znaš. Mm nije to baš lako. I to je sad u Zagrebu isto možemo je došao, Tomašević postao gradonačanik i sad šta ćemo mi sve četiri u vis? Pa ne, prijatelj, tek sad počinje da te hobotnica davi koja je bila u talovima, dilovima 20 godina unazad sa pokojnim gradonačelnikom koji umro čoveče u sredovne izborne <laughs> kampanje koji crnjak. Um, I sad tek počinju da se, znaš, ti imaš, kao naslediš štetne ugove. Šta radiš sa Beogradom na, vo, na vodi kad dođe, kad osoviš Beograd? Šta radiš sa Beogradom na vodi? Kao hoćeš da ga srušiš, ono, ti penali koje plaćaš, što ti se obaraju, oni kreditni rejtini, znaš, kao ti kršiš ugovor čoveče, ono. Mm. Mislim, ja mislim da bi užasno važno simbolički bilo da tu dođe neko sa ogromnim nekim bagerom sa onom, što kaže velja, ili sa onom rukom, što ono, nešto i da, da, da to sve ode. To bi bilo... Sa nemoj stra... više bagere, brate. Strašno, Bageri su nam kroz istoriju doneli... Ali strašno je to, ono, finansijski bi to osiromašilo budžet, ne znam koliko. Ne da. znam koliko bi socijalnih pomoći bilo zakinuto zbog toga. Mislim, ja, ja bi zapravo zakinuo na drugoj strani socijalnu pomoć, naravno, bi povećao, a? ali a bi bilo simbolički važno. Mm. Mislim, ja nisam izvodio tu računicu, verujem da neki ljudi koji se bavili time jesu, evo ja bih volao da neko izađe s tom računicom i onda izađemo. Jel možemo mi da podnesemo da, ono, nemam pojma, damo 3 milijarde da bismo se osjećali dobro. Zamisli, ono, da se osjećamo dobro. Ono. Znaš, ti, ti kad odeš negde, ono, da, da platiš nešto 100 dinara ili da platiš 1000, a sa 1000 će da osjećaš dobro. Da. Pa ono, platit ćeš hiljadu. Da, sad to, to osjećanje... Ovaj, A znaš, ne, ovde se ljudi dugo nisu osjećali dobro. Znaš. Mislim da se nismo osjećali dobro toliko dugo da smo zaboravili šta znači osjećati se dobro. Znaš, da je došlo do neke super kompenzacije sa da. time šta podrazumevamo pod dobrim. Možda znaš, je pao sloba, ono, možda su se tad ljudi osjećali onako dobro. Ali vidiš, to je isto zanimljiva, kad, vrlo istorijski zanimljiva kategorija. Ljudi su negde to zaboravili dosta, Ovaj, ima nas koji se pomalo i sećamo. Kako, znaš, kada je, kad je sloba pao nakon tog 5. oktobra, desio se jedan ogroman optimizam, hmm. ali koji je samo bio lažan. Znaš, vrlo brzo, znači, ajde da kažemo negde do ubistva Đinđića, znači, tri godine da ga nazovemo, mada nije ni toliko. Ove, ovaj, I to se, to se videlo u našim životima, što sad odjednom izgubljen je taj označitelj kao nekog proti koga je usmereno sve imenom i prezimenom i tako dalje, sad tog više nema. I sad ti imaš jednu ogromnu disperziju nezadovoljstva sa nekoga na ništa, Ove, ovaj, gde ti sad to nezadovoljstvo koje se nagomilalo i sad to iznevereno očekivanje ovaj, koje se desilo, je negde dodatno ojačalo prethodno ovaj, stvorenu frustraciju sa kojom nisi znao šta da radiš. Koja se onda pretvara vrlo često u neku melanholiju našu. Mm. Ne, to, to, to se, inače, posle tih momenta velikih, entuzijastičnih, mm. koje ti percipiraš kao pobedu, a onda se posle ispostavi da nije, to je kao da dobiješ utakmicu i onda ti neko kaže ono, bio offside. <laughs> da, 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 da. <laughs> I onda se ovako, ono, ne možeš ni da igraš sledeću koliko si se smorio. Da. No. A samo što to kod nas traje već 20 godina. Da, i onda se ulazi u nekakvo stanje letargije ili ne znam ti ni ja, sad ne, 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 bih umeo više ni da objasnim, sigurno je mnogo kompleksnije pitanje i mnogo je više faktora, sad pričamo onako otvoreno pa kao naš put samo u prazno pa šta da. pogodimo, znaš ali fore u tome, što negde govor, govorio si o tome sa problemima radničih klase i kao... Um, da ljudi žive bedno, ali kao sad naš pono pod opacnošću, razumeš da zvučem grozno, kao nedovoljno bedno da bi inicirali promenu. Znaš, kao, sada smo dovoljno bedni, ali kao da imamo nešto minijaturno i onda je sva energija utrošena na to, sačuvaj to malo što imaš, nemoj da talasaš, nemoj da praviš problem, jer de facto, ukoliko taj novi uh, taj taj novi en izlet energije i investiranje u nešto ukoliko on propadne a svi parametri nam pokazuju na osnovu celokupnih dosadašnjih životnih iskustava da neće uspeti jer to je sad već neki set postavljen da kao a priori sad već verujemo nema promene ništa neće biti bolje to je tako za ove to je tako kako je ti ukoliko ne uspeš to ti ostaješ bez ičega. Na da, sekunde da, kad ostaneš bez malo, ičega, da. da. to je ono što, ono što da. smo malo pregovorili. To je s jedne strane. S druge strane i umor. Znaš, ti kažeš kako, to mi je bilo zanimljivo na početku razgovora, kako klinci nemaju, ne znam, aktivističkog iskustva, nemaju iskustva, ne znam, protesta, otpore, sam, kako nemaju, ja bukvalno od kada znam za sebe šetamo tamo ispred skuštine. E, tako ti pao grah. Da. Tako ti pao grah, njima nije, znaš. Znaš, ne razumiješ, to je bilo kad su bili ovi protesti, Uh, u, to, u toku pandemije, dakle u toku lockdowna, ono kad se sve dešavalo, kad smo išli sa maskama na, na, na ulicu, ja sam imao jedan dežavu, ono, nije, dežavu nije dobar izraz, uh, ali sam imao jedan, jedan trenutak koji mi je baš onako, baš mi je bio dosta težak trenutak, znaš, ja sam išao sam kao sa detetom, Pa ja ja nisam bio je, fon, jebote, ja sam bio dete kad sam počeo da šetam ovim ulicama i da protestujem protiv ovoga i onoga i svega i svačega i sad sam došao u situaciju da je sam ja sa svojim detetom, razumeš, ali na ulici. Ali to nije ništa loše. Pa ne, ne kažem da je, ne kažem znaš, ne, ne kažem je... da je loše, ali kao da li je moguće se ništa, znači, iz mog ličnog i subjektivnog iskustva, da. ne sad kao sa aspekta kada je sve zaista počelo, znači, da on možemo pričamo o tome da, da zapravo nikad ništa nije stalo, nego da je sve u jednom kontinuiranom nizu. Ali uz moje subjektivne svesti počelo je negde kad sam ja imao 8 godina otprilike, počelo sranje i sad sranje i dalje traje. Kao sad ti imaš 38 godina i kao, znaš, i dalje, znaš, ti si u permanentnom stanju nekakvog sranja. I, ovo, i kako, da onda, kako da ti se ne razmagnetiše kompas da izgubiš pojam toga šta znači biti dobro. Da. Pa vidi, ima to, a je, sad ću ja da, da ne. te vratim na teoriju. A, uh, ima u, u teoriji o društvenim pokretima nešto što zove movement societies. Mm -hmm. To znači da su to društva koja a, uh, uspevaju, da, koja su aktivna i koja uspevaju da protestima aktivnošću, različitim inicijativama, uh, čak i nasiljem, mm -hmm. uh, izbore neke promene. Naprimer, američko društvo je tako. Znaš, uh, čitava stvar oko, oko pokreta za građanska prava, a, oko izjednačavanja a, a, rasnog a, što se tiče građanske prava i tako dalje. izborano od ozdo. Iko nije došao a, i rekao tamo i senata je aj to da napravimo. Dok nije izbilo sranje. Da. A, meni se, pravo ti kažem, meni, je, meni se dopada to što ovde Nedopada mi se to što se ćuti na stvari na koje ne bi trebalo se ćuti, a često se ide va ide napolje za stvari na za koje ne bi trebalo se ide napolje, znaš. Da. Ali mi je draže da se ide često napolje nego se ne ide uopšte. <laughs> Naš. A, ima društava koja nisu sklona, nemaju taj taj prosto sentiment a, postoje društva koje, koje jesu angažovane, ali ljudi ne pribegavaju tim nekim. Preće da piše nekom u opštini kao da, da nešto nije kao u redu Kao na primjer koje Pa ne znam, mislim da, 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 to jesu ona gore, ona severna Evropa, gde stvari institucionalno funkcionišu. E tu možemo govoriti o poverenju pa u institucije. Mo, mo, možemo da govorimo o poverenju u institucije. Da. To, to da. možemo. Podrška da. ide strankama, yes. ali institucijama ide poverenje. Jest, može da ide Našte. poverenje institucijama. To da, da ti imaš poverenja, na primjer, u, otko znam, sudski sistem. A, da, da ćeš imati... Zamisli ja, to. <laughs> da, zamisli to. Zamisli poverenje da se sprovodi zakon. Kao. Ali gle, evo, na primjer, možemo da govorimo o poverenju u kontekstu medija. Ne. Kao, ko, znaš, ti sad veruješ šta? Evo, evo odmah ću ti, ti reći, ne. Pa to ti kažem, možeš da, da veruješ javnom, ima nešto da zove javni servis. Javni servis plaćaju svi ljudi da bi taj javni servis izveštavao u interesu, na, u interesu ljudi koji ga plaćaju. Da. To je nešto kao nešto javno dobro. Da se, nešto, bavi, da se bavi pitanjem od javnog značaja, jest. od javnog interesa. Jeste, samo što ovdje, znaš, kao, kao šta je to javno? Kao, ne, nema javno. <laughs> ne. Baš sam, evo, baš sam se juče ovi... dopisivao sa prijateljem iz Zagreba, koji meni kaže, o, što kao ti ne probaš, ne znam, znaš, sa svojim ovim da odeš neku televiziju, ovo sam bio pozvano, kućo ti ne da nisi upućen u to šta se dešava u medijima danas. Ove, ali sa obe strane. Sa obe strane, sa obe strane. je. Uopšte nije sad stvar, ti gledaš ove neke ove pinkove i to, pa je to grozno. Da. Mislim, s ove druge strane, ono, izvinjam se, ali 80% tog sadržaja je, ono, smeće. Mm. Znaš kao ti neki likovi, ja kad vidim ove neke, ja kad vidim onog Bobana Stojanovića, meni ja dva dana sreće nema. On, brate, on dođe i meni ispriča šta piše u novinama tog dana. Nikakva, onaj, Cvetin Milivojević, šta je ono, brate? Koje su to, koje su to ideje? On do, on dođe i priča da je Vučić kriv za sve. Pa mislim, to da zna, zna i moj pas da je da je Vučić kriv za sve. A pritom nije, ali ajde. Da. No. Nema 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 ljudi koji koji se usude da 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 kažu nešto što je ima ima takvih ljudi, ali ih je malo. Mm. Ima ta, ima puno takvih ljudi koji nisu izloženi koji koji nisu medijski eksponirani. Ima jako puno. Ja ih znam i, pre, i verujem da ih i ti znaš jako puno. Ali od ovih ljudi koji se nonstop pojavljuju, da. Pa meni je to isto, prijatelju. I sa ove i sa one strane. Nisam što i možda ih ima više, ali ne dobijaju prostor. A to ti kažem, to je, ne ste dobili prostor, gde da ga dobiju našao. Ne A. dobijaju prostor zato što će ovaj lik uvek da dođe, uvek da se odazove na poziv, nikad neće reći e glupa mi je ta tema. Mm. U stvari nikad neće ni pitati šta je tema. Da, da. može doći, mogu. Da. Šta je tema? Nije važno mogu da pričam, pa možemo ja i ti, možemo svi da pričamo na sve teme na koje hoćemo, da, da, znaš kao, svi smo da, dovoljno inteligentni da možemo to da, da, da radimo. To je Oskar Vlade rekao, najviše volim da pričam ni o čemu, to je jedino čemu sve znam. <laughs> a tako je, a to je ono, znaš, ono, do, dođe lik i drvi ono 45 minuta o tome šta piše tog dana u novinama. Da. Pa mislim, ko, kome to treba, ko, kome to zanimljivo, pa jedino nekom ko, ne znam, ono, ne, ne vidi dobro pa ne može pročita novinu, pa sluša toga da vam prepriča, ja ne znam čemu to služi. I znaš kako dešavalo se i meni, ono, zove me i kao ja ja kažem šta je tema, kažem mi šta je tema, ja kažem izvini, ali meni ta tema je juče su me zvali za ovaj um, što nije premestio ambasadu iz Tel aviva u Jerusalim. E mnogo me to zabole. Da, da, da. Što nije premestio ambasadu. Ne mo, znaš kao neke te ne ne mogu da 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 nije mi nešto važno, nešto mi je važno, nešto mi nije važno. A ovi tipovi idu i naš. Osvajaju udrije. medijski prostor, da. Otakle im vremena. I tu je Šta reći, rade da, oni životu? To rade. Znaš, oni, su, oni su skapirali moć takvih, oni su skapirali moć tih platformi i je To, to je ono što je... A da, ne dobijaš ti lovu za to. Mislim, ja, da. ja makar nikad nisam dobio lovu, možda oni dobijaju. E ja, vidiš, to je dobro pitanje, od čega zarađuju? To je ono... Od čega ti živiš, prijatelj? Od čega ti... <laughs> to je sad interna fora. <laughs> da. Ove, ali, je, ali, je, tu je fora u tome što u medijima u Srbiji ogromna količina novca se zapravo uopšte ne kreće tržišno, ona se kreće politički. Znaš i onda ti možda imaš na istom tom javnom servisu jebi ga seriju koja se 30 godina reprizira. Znaš i stalno je ono, znaš, nemaju potrebe za nečim drugim. E, si primetio kad to kažeš, ona serija, kad si to spomenuo, sviš te bacino potpuno drugu temu, Nez. ali to mi je užasno bitno. Ovaj, da je fokus sada na ono, fi, filmovi, serija, ako su istorijski, da se u sklopu ovog građenja srpske nacije, ono, mm -hmm. re, ponovnog rođenja, izgradnje identiteta srpskog, baca akcent na prvi svjetski rat. Ja. Više niko ne priča, zato što oko drugog svetskog rata postoje te dvojbe, su četnici, antifalira nisu, anti, zapravo za mene ne postoje, ali se tako, da, da, da. to tako predstavlja. To je to, to je dobro kao stanaći je rekla. I baca korekla. se na prvi svetski rat akcenat, jer tamo nedvojbeno, kao je srpska vojska bila na pravoj strani. Da, da, da. I sve ono, znaš, koliko tog sadržaja više u prvom svetskom ratu, onaj kralj, petar i šta. Znaš da ja nisam ništa od toga gledala. A nisam ni ja. Da, nisam, no nisam ništa gledala. Nisam ne znam, ne mogu, ne da mi se da se investiram, da trošim sad vreme koje nemam na te stvari. Baš da. mi je ono, baš sam u jednom trenutku sam donao tu odluku prese koji presao da gledam sve te serije. Ne, to više ništa ne mogu da gledam. Zaista da. smučilo mi se. Tako da im ne pružam više ni šansu. Ne mogu više da kažem ni da su dobri ili loše. Jer ne znam. Znaš, prosto, prosto ne znam. Ali da, postoji taj mit o nekoj velikoj istini za drugog sasog rata i kao na kojem se sad sve gradi, znaš, kao da li su ovi bili, znaš, to je, to je, ne znam ko je to rekao, mislim da je Dubrovka o tome govorila lepo, kaže, sad kad bi neki vanzemaljac pao s Marsa, znaš, pa otvorio dnevnu štampu, on bi pomislio drugi svetski rat i dalje traje, no. pobednik je neizvestan, mi ne znamo ko nam je neprijatelja, ko nam je, ono, znaš, sa, sa, kime, sa kime sarađujemo, sa kime, sa kime, protiv koga se borimo, znaš, i te... Ali šizofreno je, potpuno, da, šizofreno A to je, bilo... je, to Obraze, je... Pa, meni, meni je došao gost koji je arheolog, jel te, znači ko je govorio o, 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 o ranom neolitu znači kao na ovim prostorima znači ono 7000 godina pre kao znaš, pre 7000 godina dešavanja, o tome kako je zapravo kultura Lepenskog vira postala, kako i zašto je ta kultura Lepenskog vira postala značajna, kao dokazali su kako i zašto je postala značajna koja je stvorila starča, koja je posle stvorila a, Vinčansku kulturu koja je bila jedna od najznačajnijih kulturi ako ne najznačajnija kultura u Evropi tog doba i kao sad imaš kao kako se desio taj kvantni skok civilizacijskih lepenaca, desio se zato što je dokazano i sad to je, ne znam, istraživački rad u kojem je učestvovalo preko 150 internacionalnih institucija finansirali od MIT-a do ne znam koga sve, kao pa učestvovalo preko 200 međunarodnih naučnika u interdisciplinarno, dakle, od ono, istoričara, arheologa, evolucionih biologa, ne znam i tako dalje, znači razno razni su tu učestvovali i kao pokazali su i dokazali o migracije, zato mi je ta tema bila zanimljiva, kako su zapravo ljudi iz ranog neolita u oblasti dakle, Bliskog istoka dolazili, kao taj, taj polumesec kretanje, zapravo je zanimljivo kako su ta kretanje dalje ista. Znaš, kako se narod kreće, to je taj autoput migracija, zapravo kada posmetaš savremene migracije i tadašnje istim putevima se kreću i preko Grčke i ovako, znaš, i kako su na tom putu ti rani neoličeni koji su savladali gro nekakvih veština, dakle, a, a, pripitomili životinje, agrokultura i tako dalje, kako se desile te velike globalne promene i to otapanje, ne znam, ogromne sante, a, le, Santa Leda nije dobar uh, glečar, to je znači kao veličina celog, celokopnog severnoameričnog kontinenta se odlomio i u, u, u okean, izazvoje uh, podizanje nivoa mora na globalnom nivou, tsunami je, šta ti ja znam, i odjednom su se ekstremni vremenski uslovi promenili tamo njima, više nisu mogli tu da budu. I oni su se, i, i, izašli su iz nomadske faze, došli su, ono, ustalili su se na jedno mestu, samim time su njihove porodice bile veće, više nije bilo dvoje, troje dece, nego bude ih, ono, čergu celu voku sa sobom, krenuli su putem, jel te, ovamo. I gde god su nailazili jedina druge te neoličene, sukobljavali su se. Prvi koji su ih prihvatili, su zapravo bili lepenci. I onda, I onda u tom sudori, to su dokazali sa tim grobnicama, gde se vidjelo da. po, po, načinu sahranjivanja, dakle, kroz datiranje kostiju, dakle, naučno dokazano, kroz datiranje, to karbonsko datiranje kostiju, su pokazali da je to bilo u isto vreme, u istim grobnicama se imao, ono, uslovno rečeno, bračne parove, znači, kolokvijalno rečeno, bračne parove, gde je jedan sahranjen po tra, običajima s ovih prostora, jedan sa običajima onih prostora, dakle, bili su mešoviti brakovi pa su bila deca tih mešovitih brakova i da su oni u tom kontaktu kulturološkom prenosili znanje, veštine, alate i desio se kvantni skok koji je promenio i civilizacijski tok. Pa, pa čovek da priča i da da se ljudi nisu mešali groktali bi onadi pa i dalje. I on sad meni priča o tome i ljudi se javljaju sram da, da. te bilo anti srpsinu, znači kao autohtoni narodi sa ovih su su jebote ljudi pre 7000 godina znaš, pre 7000 godina. Ma no, lažeš, nije tad bilo znaš, ništa. to, sans, sanskrit, čirilica i te fore. Da, da, lažeš, razumeš? bre, krenulo 91. sve. Korona, 5G, 5G da. ti prenose ti preko 5G koronu, a onda te čipuju vakcinom. Znaš, to su, to je, to su ti isti ljudi. A, to je... a, a kamoli, izvini, a kamoli drugi svetski rat. Pa to da. je juče u odnosu na tu istoriju, razumiješ? Da, da. To je, znaš, i to je zasebna tema. Možda možemo sledeći put za jedno dve godine da pričamo na temu vakcina, ovih ovaj, da. antivaksera. To bi mi bilo jako interesantno da istražujem, a da vidim da, da već ljudi kreću. Mislim, to nije novi fenomen. A, to, je, od kada je nastala prva vakcina, imam antivaksera. Pa da, ali, ali, ali pojačavanje tih narativa i njihov zamajac je upravo dalo, i upravo se stvorilo, zahvaljujući na tom nepoverenju, Koji izgub, koji je izgubljen u medijski ekosistem i u medijski i u... a Ali to je potpuno suludo. Naprimo, u Americi su najveći antivaksiri republikanci, da. koji, čiji je glavni argument, to je farmakomafija. Znaš, kao, to je biznis, interes farmako, industrije na uštrbu ljudskog zdravlja. A oni bi valjda trebalo da veruju da je biznis model dobar za sve, da. <laughs> za sve ovaj, prilike, ali ovde kao ne, baš zbog toga što znaju da je biznis i za svega, oni ne veruju. I ne veruju uopšte da je taj koncept javno. Da. Kao ne postoji tako nešto kao što je javno zdravlje. Sve znači, to je ono kao logika oko vakcina i to mm. ja ja se ono ne znam to to sam negde i pričao, ovaj uh, pre ovoga. Kao koja je poenta ono to da se da se vakcina. Pa poenta je prijetelju da se smanji ono virulencija virusa tako što ćemo svi da budemo otporni na njega. Da. Kao, to je to je čitava, ali ja nisam ugrožen. Pa nisi ti, ali ovaj ovaj mislim je je stvarno kao mora to da se objašnjava, to je baš ono prvi razred matematike. Ne bi verovao šta se mora da se objašnjavati ljudima. Da. Znači, zna. ništa se ne pretpostavlja, na kojim nivoima, znači, na koji nivo mi moramo danas da svedemo uopšte razgovor kao takav. Mm. Znač, da bismo ono, kako je... A to je... često upadamo u tu zamku da pretpostavljamo, to si u ovaj, da. Da, da pretpostavljamo da se neke stvari podrazumevaju, pogotovo ako smo do duši ti nisi, ono, krećeš se dosta, radiš i ove misije i tako ovaj, sa raznim ljudima, ali ako si u bablu, ono, nekom to, mm. isto mišljenika, ne, isto mišljenika, ono, ljudi koji su... Ali u bablu jesmo, zahvaljujući upravo to medijskom ekosistemu. Pa, pa da, naši. ali onda podrazumevaš da. neke stvari koje drugi ljudi ne podrazumevaju. Pa to, kad su vesti počele da se prodaju, kada uh, je savremena tehnologija omogućila uh, analitiku koja je izmestila uredničke pozicije i zamenila ih menadžerskim pozicijama, kada je sve postalo biznis model, kada je online postao to što je, pardon, kada je online postao to što jeste, i algoritmi zavladali svetom, kada je izgubljeno u potpunosti poverenje u medijski, u, me, u medijski institucije, to je urušeno kao kula od karata, se srušilo načisto, i ti sada imaš divlji zapad uh, ovaj, da, da. što se tiče ono, inform, informisanja. I kad imaš divlji zapad informisanja i kada imaš algoritme koji funkcionišu kako funkcionišu, to, ovo je rezultat. Mm. Znaš, ovo je rezultat. I kao kome ćeš ti sada da veruješ? Kako se uspostavlja uopšte koncept poverenja ponovo. Znaš kao, na koji način se on gradi, kako se on gradi politički. Je li to kako pitanje sam... ili retoričko pitanje? Pa jedno <laughs> i drugo jebom li razumeš? Znaš, kako, kako se izgradi sa to, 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 poverenje u političkom kontekstu ako ti nemaš uh, medijski kontekst unutar kojeg možda deluješ? A znaš šta, ja, ja mislim da je to poverenje se, sad to neka jedna od ovih baz reči koja se non stop transparentnost, trans, transparentnost. Da. ali ja stvarno verujem da... Ovaj, transparentnost. Da. Ako čovječa ono stan, zauzmeš neko, evo ti iskoristi nove tehnologije kako treba, ono, streamaj sve sastanke čovječe. Da. St, streamaj sve sastanke i ko hoće gleda, može gleda. Ono. Ako si gradonačelnik, Ono, ne, ma, ne znam čoveče, ako nekog treba da se prati, prisluškuje, svaki korak da se zna, osim kad uđe, dođe, dođe u spavaću sobu, da. dnevno isto. Spavaću sobu i, to, i toalet. Da, onda su to ljudi na javnim funkcijama. Mm. Mislim, umesto da oni uh, špioniraju nas mi treba zapravo da špioniramo njih. Tu sad postoji još jedan problem, a, a to je, kao što je recimo sa profesorom Svetislavom Kostićem sam govorio o po problemu porezkog sistema, ne samo kod nas, globalni problem koji postoji, dakle internet je napravio globalni problem zato što se celokopan porezki sistem bazirao na lokaciji dešavanja, sad se dešava sve u metafizičkom prostoru, jel te? Onda sam razgovarao sa so još gomilom drugih ljudi i ispostavlja se da je, da rešenja za brojne probleme, da, postoje, i rešenja su relativno jednostavno u kontekstu kako treba da se izvedu, ali ono što je problem jeste što ne mogu da se izvedu za vreme jednog mandata. Ne mogu se izvedu Tako za vreme jednog ili dva mandata i onda ti, ne postoji interes. To ti je ovaj da način po... koji sam ja ranije rekao, pa ne sam prećuto, nisam teo da kažem da, da, da. koji je, pa da kakva demokratija, nije to zgodno. <laughs> <laughs> Ovo ili što bi Rambo rekao u razgovoru koji smo imali, razgovor se uvek odvija na nivou glupljega. <laughs> I to je ono gde ništa zapravo ne sme da. da, se podrazume u tom kontekstu. Da. Dobro, ovaj, nadam se da smo rekli neke pametne stvari, ovaj, ali mi je pre svega drago da smo se malo podružili i da sam te uhvatio u malom raskoraku dok si ovde, tako da nije mi bio potreban povod, bilo mi je važno da si tu, znaš, pa da svratiš sledeći put kada bude bilo nešto konkretno, razgovarat ćemo na konkretne teme. Ovaj hvala ti puno što si došao. Neću, ne bih te, ne bih te više zadržavao, znam te čeka ovaj dvomesečna beba kod kuće. Ovaj a ko zna koliko poruka ti u međuvremenu stiglo. Sećam se tog perioda. Ovaj sa zadovoljstvom naravno i znaš, ostajemo da se družimo, to je to. Može, hvala ti. Hvala tebi, brate. Ćao. Hmm.